Dobar dan svima, dobrodošli u Centar za kulturnu dekontaminaciju. Ovo je zaključna diskusija u okviru projekta Imenovati to ratom. U proteklih godinu dana smo na velikom broju okruglih stolova i diskusija u Beogradu i još pet gradova u Srbiji, Nišu, Leskovcu, Zrenjaninu, Kragujevcu i Požegi, razgovarali u puno različitih pitanja, puno različitih uglova i aspekata one činjenice od koje je projekat krenuo, a to je da Srbija zvanično nije učestvovala u ratu, da ratni veterani, a sa druge strane i antiratni aktivisti iz tog istog perioda, zvanično ne postoje. Različite pitanja koje su proizišla iz ove činjenice i te početne situacije koje smo smatrali važnom su bila razmatrana na okruglim stolovima i diskusijama i ovde i u pomenutih pet gradova. Puno vas je učestvovalo, bilo prisutno na različite načine, bilo uključeno u veliki broj ovih razgovora. Danas smo želeli da sa jedne strane rezimiramo dosadašnje iskustvo projekta Imenovati to ratom, a uz rezime i da otvorimo nova pitanja za neke dalje diskusije u svetlu zaključka koji mi predlažemo kao projektni tim, a koji je Noa Treister formulisala tako da nakon jednogodišnjeg iskustva vrlo dinamične društvene debate koja se vodila po svim ovim različitim pitanjima u okviru projekta Imenovati to ratom, zaključujemo da živimo u državi bez društva, jer naporedo sa tim vrlo dinamičnim političkim raspravama koje su vođene, to za državu ne postoji. Nije prvi put da kao građani Srbije izlazimo sa ovim zaključkom. Pitanje je šta ćemo sad, treći put, kao što smo rekli u ovoj najavi, nakon što se ista situacija ponovila i 5. oktobra i krajem 80-ih unazad, šta ćemo sada, šta sada po tom pitanju možemo da uradimo. Mi bismo predložili, odnosno zamolili bi vas da u uvodu, da uvodničari u svojim prvim izlaganjima ne govore duže od 5 minuta, kako bi ostalo što više vremena za diskusiju. Pa za početak zamolili bismo Nebojšu Milikića, koji je dosta pažljivo pratio sve ove razgovori na velikom broju od njih, bio prisutan i učestvovao i negde su mislili da imaš dosta dobar uvid i u tog projekta, a i u ove probleme koje smo u konceptu diskusije skicirali, pa ako bi počeo razgovor sa svojim osvrtom i na iskustvo projekta Imenovati to ratom koji si pratio i na ovaj današnji problem. Nebojša Milikić, Kulturni centar X. Da. Hvala Ivane. Pitali ste me malo pre, počnem prvi, čisto da ovi ljudi znaju, nisam baš možda nešto ni pripremljen na tako nešto, ali evo pokušat ću. Osvrnut ću se na ovaj tekst uvodni. Ukratko, mislim da je projekat sa svojim
grananjem idejnim, narativnim, koncepcijskim, u jednoj fazi koja na neki način ne dopušta njegovo imenovanje, pa čak i neku vrstu konceptualizacije njegovog sižea, njegovog rezultata. To je moj osnovni utisak. Uzmimo naslov, država bez društva i osvrt na tematiku koja se ovde obrađivala. Dakle, u ovom periodu koji je od interesa za projekat, recimo od 87. 8. Pa mislim, moralo se tu da potegne i do 65. prve ekonomske reforme i tako dalje. Živjeli smo na više načina koncipiranih, imenovanih i na mnogo, mnogo više načina razumljivih ili razumenih država i društava, da tako kažem. Znači, ako uzmemo, ja nekako ne vidim kako može država bez društva postoji, država može bude bezobzirna prema jednom delu društva, ali ona uvek predstavlja jednu od postojećih društvenih formacija u sukobu sa onim drugim formacijama. Naravno, u pitanju su društvene klase, u pitanju je bazični antagonizam i u pitanju su proizvodni odnosi, znači eksploatacije, dominacije, odlučivanja o produktima proizvodnih procesa. U tom smislu mogu samo da kažem da je politika imenovanja još uvek, mislim da politika još uvek nema svoje referentno mesto, dakle bi mogla sa punim autoritetom i istorijskim i političkim da govori. Naravno, to mesto je ujedno i slobodno i poželjno da se pojavi u bilo kojoj poziciji, grupe, razgovora, debate, teze, teorijske, praktične, ali u odnosu na iskustvo ovog projekta mislim da su ta pitanja kakvu smo mi državu imali, na primjer, do 87. 88. kako se razumela ta država u različitim društvenim formacijama, kako je društvo sebe reflektovalo i kako je taj sklop odnosa migrirao kroz određene istorijske događaje, menjao se, reartikulisao, nasilno potiskivao kao politički važna tema, da su to ostale stvari kojima, ja mislim, ovaj projekat treba nadalje da se bavi. Ja sam dosta stvari čuo koje su mi pomogle da tu refleksiju mogu bolje sada da i da uopšte mogu, da mislim da je potiskivanje te zajedničke istorije praktično neki krajnji strateški produkt svih političkih elita o kojima ovde govorimo i da u tom smislu neka vrsta otpora je automatski govor o tom zajedničkom iskustvu. Tako da mislim da posao imenovanja tek predstoji i da će se društvo na taj način i samo izgrađivati i suprotstavljati interesima onih koji trenutno poseduju državu. Hvala. Predlažemo da sada, pošto već smo rekli u uvodu da projekat nije realizovan samo u Beogradu, realizovan je još u pet gradova u Srbiji, pa možda iz ugla tog iskustva jedan od koordinatora, tu i drugi koordinatori iz ovih gradova su naravno prisutni, pozivamo ih da da se takođe uključe u diskusiju, ali evo ispred koordinatora Miroslav Tamburić iz Foruma civilne akcije iz Požege, pa ako možemo da čujemo iz tvog ugla i lokalnog koordinatora i uključenog u projekat, pratio si i projekat u celini. Izvoli. Hvala Ivane. Ja na početku jedino mogu da kažem posle ove godinu dana onako krajnje iskreno da se pitam šta mi je uopšte trebalo da se petljam sa ovom temom. Pošto kad smo ušli u sve ovo pre godinu dana, naravno šalim se, ali hoću da kažem da kad smo ušli u sve ovo pre godinu dana, ja sam to ranije i pominjao na nekim ovakvim okruglim stolovima, nama je ova tema bila potpuno onako nova i puna izazova, ali obzirom da se 15 godina koliko postoji organizacija trudimo da na lokalnom nivou pokrećemo neke inicijative koje nisu ni popularne ili nisu ni vidljive, to je bio taj izazov s kojim smo se suočili. Tako da ova moja dilema šta nam je ovo trebalo zapravo znači šta ćemo sad.
jer napravili smo jednu stvar koja je za mesto kao što je Požega prilično značajna. Tamo se o ovoj temi, osim na neke tužne godišnjice polaganja cveća, nikad nije govorilo, nikad se niko time nije bavio. I ono što sam ja negde zaključio posle tih 8 ukupno okruglih stolova, koji nisu održani samo u Požegi, nego i u Arilju, malo mesto pored Požege, ali dovoljno velikom da se uklopi u kontekst ovog problema, neki zaključak je da te velike teme koje mi pokrećemo, kojima diskutujemo ovde, još uvek nisu u fokusu, niti nešto preterano interesuju ljude koji se na lokalnom nivou bave problemom svog statusa, ili se uopšte ne bave, ili nisu ni svesni, ili su svesni, ali nemaju načine i mehanizme da se bave svojim statusom ratnih veterana. Dakle, te velike teme, čini mi se da nisu na pravi način, što možda i nije nelogično, ni tretirane, ni sagledane na lokalnom nivou. Ljude pritiskaju dnevni problemi. Ti dnevni problemi jesu jako povezani sa ovim velikim temama o kojima mi pričamo, jer one jesu i generator tih dnevnih problema, ali ona neka početna priča o nepoštovanju prava i uvažavanju nekih stvari koje su ljudi koji su ratni veterani radili, zapravo se spušta na egzistencijalne probleme, i to je ono što je moj glavni utisak iz male sredine iz koje dolazim. Dakle, tamo, kad govorimo o ovim temama, vi ste bili na svim okruglim stolovima i čuli ste, koliko god se trudili da izvor nekog problema nađemo u nekim velikim suštinskim dilemama o kojima mi diskutujemo ovde, to prosto nije bila tema tamo. Dakle, načeli smo i dobro smo stvar uradili, načeli smo diskusiju o tome zašto je ratni veteran u Požegi, u Arilju, u svim drugim malim Požegama i Ariljima u takvoj situaciji u kakvoj jeste. I to se na kraju svelo, dakle, na te male dnevne probleme, gde su oni zapravo pokazali da su potpuno uklopljeni u društvo kao takvo, jer društvo ili država, zavisi u kojim kategorijama govorimo, nije prema ratnim veteranima bila ni malo blagonaklonije u odnosu na ostale ljudi, ako tako kažem. Mada su cifre i ljudi koji su uključeni u ovu problematiku meni bile šokantne, ja iskren da budem, uopšte nisam to na taj način gledao. Dakle, otvorili smo teme na lokalnom nivou, s tim se nije lako nositi, iako je ovaj projekat u ovoj fazi završen tako kako jeste, možda ostalima da kažem, vi znate, mi smo na zajedničku inicijativu sa lokalnom radio stanicom sad pokrenuli radio emisiju. I to je, mislim, izbacili smo iz početnog koncepta radio emisije kontakt program, zato što je teško kontrolisati ljude koji se javljaju u tu emisiju, ali, dakle, posle godinu dana i 5, 6, 7, 8 ovakvih diskusija, shvatio sam da nas ozbiljan posao tek čeka, pa možda mogu kasnije još nešto pričati o tome, na koji način, da ne probijem tih 5 minuta sad. Hvala. Kao što rekoh, i takođe i drugi ovaj koordinator i svi ostali ste pozvani da se uključite u razgovor, a predlažemo da nastavimo sad da čujemo iz ugla veterana. Miodrag Tasić je iz udruženja Ratni veterani Srbije za mir iz Vranja. Puno si, na puno događaja si učestvovao, ne samo u Beogradu, nego i u Nišu i u Leskovcu, pratio si tog projekta, kako... Čekaj. Izvoli. Pozdrav svima, ja vam iz mog ugla mogu da kažem da na svim okruglim stolovima na kojima sam učestvovao da se otvarale teme o kojima se ranije ćutalo i koje se zataškavale. I pitanja su maltene u svim gradovima ratnih veterana bila slična, maltene ista, i problemi su isti. U toku ove godine ne vidim neki pomak da je nešto po tom pitanju rešeno što se veterana tiče, i u prethodnim vladama, možda i u ovoj, svi se nekako ograđuju i uvek govore da veterani, da invalidi samo nešto traže, a ništa ne doprinose društvu. Da je društvo kao negde gde je to rešeno, možda bi i veterani mogli da doprinesu društvu za ono što bi im država mogla uzvratiti.
postoje sigurno načini, ali do tih načina ljudi sami ne mogu da dođu. Zašto nisu priznati veterani, to će ostati do daljnjeg, možda nekome to tako odgovara, veteranima sigurno ne. Što se tiče invalida, njih su na neki način država je ovde zbrinula koliko toliko, možda ne u najboljoj meri, ali se ogradila da ti ljudi koji su stradali na neki način imaju neka primanja i neku socijalnu zaštitu. Šteta je što pripadamo Ministarstvu za socijalnu zaštitu, negde na stranu, to jest u okruženju našem. Ne verujem da su učesnici ratova i invalidi pod zaštitu, kako se zove, ovog Ministarstva za socijalnu zaštitu. Ako nas je već neko mobilisao ili smo učestvovali dobrovoljno ili bilo kako, bili smo sastavne jedinice vojske, trebalo bi da se o nama brine vojno ministarstvo. Doskora smo imali u ponekim gradovima i lečenje u vojnim ustanovama, a sad smo prebačeni svi na civilni sektor. To je komplikacija za ljude velika. Pa ne znam šta bi još sad u početku. Da, hvala, možemo u nastavku. Sad bismo predložili da nastavimo sa... Gospodin Aleksandar Kraus je bio u interesantnoj poziciji u ovom projektu. Najpre je došao kao posetilac i onda se aktivno uključio iz publike u debatu, a onda u narednim debatama bio jedan od učesnika i onda ste nastavili i da pratite i da na različite načine budete uključeni, pa možete u tom smislu da vaš ugao je takođe može biti interesantan. Izvolite. Hvala. Pa evo, s obzirom na kratkoću vremena, ja ću se truditi da budem maksimalno provokativan odmah. Dakle, nema dela društva sposobnog za stvarne promene. Sve ostalo postoji. Zašto je to tako? Ko su bili vesnici eventualnih promena i da li su oni to stvarno mogli da urade? Neki su spomenuti od tih eventualnih nosilaca promena, imamo rezultate i nemamo analizu zašto oni to nisu mogli da urade. I sad dolazi ta provokacija koja se vrlo retko čuje. Ja smatram, na bazi sopstvenog učešća u reformskim snagama, u Građanskom savezu, bio sam u Zagrljaju kao član Građanskog saveza Vuka Draškovića, znam kako se to tada pravdalo i šta smo mi smatrali da je nužno i korisno, Bože moj, borimo se protiv Miloševića, pa nema veze što smo pomalo i mi na nekakvoj platformi koja sad Bog zna šta ne obećava, ali Milošević je glavno zlo, pa možemo pomalo da budemo i nacionalisti, pa možemo i što da budemo pomalo, možemo posle kad smo pobedili u Beogradu da pljačkamo i da krademo i tako dalje, ali ipak glavno zlo je i opravdava sve to. Danas kad sve to se izdogađalo i kad analiziramo, vrlo je jasno je to bilo skroz pogrešno, ali još je važnije da je u svemu tome građanska Srbija, druga Srbija, delovi građanske Srbije i tako dalje, elita koja je trebala da bude elita za vođenje promena, u tome aktivno učestvovala, odnosno da je zapravo pomagala da se ta priča nacionalistička, ako gledamo šta se događa u Zemun polju, mogli bi da kažemo fašistička, održava do današnjih dana. I sad se postavlja pitanje da li na tu temu uzroke pronalazimo. U društvu nema antifašističke, istinski demokratske stranke, partije, u višepartijskom sistemu za koji smo se svi borili, jako mnogo kritikovali bivšu državu, po mom mišljenju previše, ona je imala svojih slabosti,
Jednopartijski sistem je bio toliko strašan da je automatski bilo jasno da će više partijski sistem pod cijenu rušenja Jugoslavije, bilo je jasno da će više partijski sistem u Jugoslaviji da sruši Jugoslaviju, ali toga nikog nije interesovalo. Svi nacionalizmi su bili jači od održavanja Jugoslavije. Dobro, pošto je demokratija bila poistovećivana sa više partijskim sistemom, svaki jednopartijski sistem je bio automatski diktatura, ladno se podišlo da smo mi bili isti kao Letonija, Estonija, Bugarska, Rumunija, Čaušesku, sve je to bilo identično. Mnogi naši iz ovih slojeva koje sam spomenuo, građanske slojeve, su prihvatili tu, podišli su zapadnim finansijerima, kritikujući diktaturu, kritikujući Tita, i za što treba, i za što ne treba, poništavajući tekovine narodoslobodačke borbe, oživljavajući ovo što će sutra početi da se prikazuje na televiziji kao Ravna Gora, menjajući istoriju i tako dalje, do današnjih dana. Znači, imamo društvo, nemamo u društvu osposobljenu strukturu koja će stvarne promene da dijagnosticira i da na bazi te dijagnoze počne da nudi suštinsku promenu na bazi evropskih, svetskih, planetarnih, globalnih normi, šta je to danas intelektualni, moralni, vrednostni izazov. I u tome i Jugoslavija i ta jedna borba ima šta da ponudi. Na to bi se moglo nadovezati. Samoupravni socijalizam nije bio samo farsa izmišljotina. Iz tih građanskih krugova, nažalost, veoma mali broj ljudi je živeo u samoupravljanju. To je za njega sve bila, kako da kažem, farsa. Pa ja sam u toj farsi živeo, boga mi, 12 godina i znam da to baš nije sve tako bilo. I tome sam svedočio na ovim razgovorima. I na tu temu imenovati to ratom, samo predlažem da o tome, da se stavimo u poziciju svih drugih, a ne nas ovde. Da li je to pitanje pod znakom pitanja kad se govori iz Bosne, kad se govori iz Hrvatske, kad se govori sa Kosova, da li tamo uopšte ima dilema, da li to treba imenovati ratom? Evo, toliko. Hvala. Predlažemo, gospođa Lozanka Radojičić iz udruženja porodica članova poginulih u ratu Vera Ljubavnada. Takođe, puno ste, na puno razgovora ste učestvovali u različitim funkcijama. Kako je vaše viđenje? Pa, prvo moram da kažem da sam jako nezadovoljna ovim današnjim skupom. Svih ovih tribina koliko je bilo, bar posvećenih veteranima i pitanju veterana, bilo je tu puno naroda. I za stolom i u publici. Danas, osim trojica njih kandidata, ja se izvinjam ako još nekoga ima, ja ne vidim ostale. Ljudi su, znači, dozvolili sebi da dođu ovde, da po pola sata pričaju o svojim problemima na radnom mestu, kad se radilo o radnicima, o svojim problemima, o rešavanju kao veterana, borca ili već šta. I mi smo svi slušali njih. Danas nema ni jednog. Znači, prvo nas ne poštuju, koji smo bili tu, njihovi sagovornici i slušaoci, a drugo ne poštuju ni sebe. Jer ja sad ne mogu da budem sigurna koliko je njima zaista stalo da se priča i da se reši ono o čemu su oni pričali ovde. I koliko je to u stvari istina i koliko su oni bili iskreni u tome. I veterani koji su radili, njima je, imam utisak, bio samo cilj da urade nacrt zakona o veteranima. I kažu, država ne priznaje veterane. To stoji. Ali ti isti veterani koji traže za sebe priznanje od države, oni su izbrisali iz tog nacrta borac. Čovek koji je bio 3 meseca, 78 dana, već angažovan na Kosovo, on kaže, ja nisam veteran. Ali sam se borio, nisam se javio čak ni za te dnevnice, jer muka mi je, gledam šta rade. Znači, oni su iz tog nazivta izbrisali naziv borac. U prvi član tog zakona stoji rešavanje problema veterana, ratnih vojnih invalida, porodice veterana, svega, i poginulih i nestalih lica. Svi oni koji su poginuli tokom borbe, oni nisu poginula i nestala lica. Ti ljudi su ginuli tu pored njih. Znači, oni su borci. Oni su iz tog nacrta izbrisali naziv borac. Izbrisali te ljude koji nisu veterani, koji su borci. I sad, u čemu su oni sad bolji nego što je država? Znači, isto idemo stepenicu niže, isti princip uzimamo da radimo kao država ne priznaje veterane ili ne priznaje
da je bio rat, osim na Kosovu i Metohiji. A oni sad ne priznaju borci, jer bili smo i prošle godine u septembru kad je bilo tribina, kad je došao u konfliktu čovek koji sebe smatra veteranom i devojka koja je, što kaže, rat zateko, došao je iz Krajine i šta kaže, ja sam bila 3 meseca i više nisam. I on kaže, ja sam veteran, ti nisi. Pa gde se sad ona u tom zakonu svrstava? I nisam, bar ovi, ne znam kako je, ali po Beogradu ovi prisutni veterani koji su predstavnici udruženja, nisam sigurna koliko su preneli da učestvovanjem u ovom projektu, rešavanju ovih problema, koliko su preneli na članove svojih struktur, svojih sastava. Mislim da je, ako je već kao predstavnik te veteranske organizacije, opštine ili već kako bio prisutan ovde i govorio u ime veterana, bila im je obaveza da sutra, posle nedelju, dana, dve, sazovu svoje organizacije i upoznaju ljude sa tim projektom. Ljudi ne znaju ovom projektu, oni znaju samo imenovati to ratom i kad čuju, ma šta, nema ništa od toga. Tako da rešavanje toga jednostavno čini mi se da su prosto za neke samo svoje lične stavove, evo sad su već zapostavili ovde, juče su imali neke druge sastanke, bore se za priznavanje veterana, da zakon uđe u proceduru. A šta je sa borcima? Znači, sad treba mi, porodice, da se okupimo i sutra kad bude rešavanje ovog zakona i da li će biti u Skupštini, da odemo ispred Skupštine i da pitamo, a šta su naši sinovi? Koliko je boraca, preko 1100, koliko je samo angažovanih vojnika i policajaca poginulo? I koliko još nestali, koliko još ima vojnika koji su na Košarama i širom Kosmeta? 9 vojnika je 13. juna nestalo. Postali su vojnike, znači, posle 10. juna. I po čemu onda sve to? A mislim da su veterani, veteransko udruženje, ako su nas već primili u svoje članstvo, obavezni da se o tome bore i da je to trebalo da se reguliše i tim zakonom. Tako da zaista, mislim, po meni njihovo učešće u ovome je, eto, čisto promašaj i nekih ličnih stavova njihovih, ne znam zašto. Hvala vam puno na ovim kritičkim pitanjima i koje i sami sebi jako često postavljamo vezano i za veteranska udruženja i uopšte za veterane u ne samo u odnosu na ovaj projekat, nego i inače to nepoštovanje koje ste naveli nije je inače aha, izvolite. Samo da se navdežem to, ja sigurna sam, ne da mislim, da porodice palih boraca ne znaju o ovom projektu i ne znaju da veteranske udruženja kojima su i oni prijavljeni ne znaju da se oni bave ovim projektom, da su učestvovali u ovom projektu. A porodice palih boraca nije malo. I sigurno nam je zavidan broj, pošto su pristali da i mi budemo u njihovom sastavu. Njih interesuje broj članova. Hvala. Predlažemo sada da, još jednom samo, dakle, da napomenem, u bilo kom trenutku i bilo ko iz publike može da se javi, da se uključi. Znači, mi samo predlažemo neki redosled kojim idemo, ne postoji nikakva razlika između... Ljudevit Kolar... Ratni veterani. U zakonu pišu veterani, a ima poseban stav u zakonu pali borci, tako da, mislim, zakon ne ignoriše pale borci. Mislim, ne branim da ne shvatite pogrešno, ali ne znam koliko je čitala, prosto sam ja bio uključen malo u taj zakon. Nacrt zakona koji je predat u Skupštini u februaru ili kog meseca, u prvom članu stoji porodice poginulih koje je predao Milošević, Vranešević i on. Piše u prvom članu porodice poginulih i nestalih lica. Veterani svi mogući. Pošto je Željko iz Udruženja Srpske ratne veterani, pa možda mislim da si hteo da objasniš. Dobar dan, ja bih pozdravio sve prisutne ovde i naše domaćine. Ja sam predstavnik Srpskih ratnih veterana za opštinu Zrenjanin, zovem se Željko Vujković i uključen sam u ovaj problem
Znači, mi obaveštavamo ljude, ne da ne obaveštavamo i porodice i ratne vojne invalide i porodice palih boraca o svim aktivnostima, međutim, ljudi su dosta nezainteresovani. Jednostavno, posle svih ovih od države neodazivanja i šikaniranja, ljudi su jednostavno digli su ruke od svega. Nije da mi nećemo sa njima da sarađujemo ili da ih ne obaveštavamo, nego kad god ih pozovemo, da li je to okrugli sto, da li je neki sastanak, oni su jako nezainteresovani. Jer ovo dugo traje i dugo vremena je prošlo od ratova i puno nas je boraca i umrlo i tako da svi se, malte ne ovladili su se od svega. Znači, kad mu pomeneš neki sastanak i nešto, kao da ga zoveš na streljanje. Mi radimo sa ljudima i pokušavamo da ih uvučemo u celu priču i sve. Obavestio sam, obavestite po 700-800 ljudi, 1000 ljudi obaveste, dođe 3 čoveka. A mislim, nije do nas, znači kao organizatora, da mi ne želimo da sa njima podelimo ovo što se ovde priča i da im pomognemo u svakom pogledu, ali jednostavno glavni problem je od države kreće. Znači, država ne želi da reši ovaj problem, a mi kao ljudi na lokalnom nivou, mi smo spremni i mesne zajednice i opštine, oni hoće svi da nam pomogu i da sarađuju sa nama, ali država jednostavno koči ceo taj problem nas, ratnih veterana i porodice palih boraca i ratnih vojnih invalida. Tako da mi smo uvek za tu saradnju i za pomoć u svakom pogledu i ne ignorišemo nikoga. Znači, pokušamo maksimalno da svi budu uključeni i da im svima pomognemo koliko možemo. Najbitnije, najveći je problem egzistencija naših veterana. Eto, toliko za sada, pa... iz organizacije gde ja kontaktiram, zaista. Rekla sam ovde, a... Naravno da ima i različitih veteranskih udruženja i to je isto bitno, to je daleko od homogenog. Radovan, udruženje Srpski ratni veterani Kikinda. Dobar dan, moje ime je Radovan Momčilo, ja predstavljam Kikindu, odnosno udruženje Srpskih ratnih veterana Kikinda. Mi imamo tamo jednu vrlo interesantnu situaciju što se tiče porodice poginulih boraca. Znači, udruženje je osnovano februara meseca 2013. godine, govorimo o srpskim ratnim veteranima. Što se tiče udruženja, znači porodica palih boraca, to je pod sekcijom Subnora. Znači, Subnor je organizovao kao taj deo, da kažemo, ljudi, i kada vi pokušavate da komunicirate, znači, sa tim ljudima, dešava vam se jedna interesantna stvar. Bukvalno, oni to pretpostavljaju kao da vi zalazite na nečiju teritoriju, na primjer. Što uopšte nije normalno. I mi kad dođemo, znači, u situaciju kada smo trebali da pravimo anketu među porodicima poginulih, pošto se nalazi u teškom socijalnom stanju i pošto, ne znam ti, nija, ima dosta problema i sve, jednostavno osjećate tip ugroženosti od strane druge organizacije i gledaju da vas liše, znači, prisustva toga. Što se tiče opet veteranskih organizacija i veteranskih udruženja, mi danas imamo sijaset određenih veteranskih organizacija, čak imamo danas jednu partiju koja je osnovana, znači pod ciljem isto veterana i sve, i mislim da je to pokušaj, ajde da kažemo, ova tema kao što pokreće sad, znači dešava se nešto posle određenog broja godina da ljudi već polako postavljaju određena pitanja, ako ne i sami sebi. I mi smo na početka, ajde da kažemo, da je ovo kraj nekog početka gde smo došli i videli određene probleme, znači koji se dešavaju i drugim opštinama, ne samo kod nas u Kikindi, i da predstoji jako veliki rad što se tiče predstavljanja i što se tiče prezentovanja uopšte problematike i rešavanja određenih problema. Jer mi sigurno nećemo biti priznati ni od koga, zato što su, da kažemo tako, i određeni politički interesi od strane određenih organizacija, zato što tu mnogo čega ima, znači i mi treba da se držimo striktno izvan, ajde da kažemo, svih tih dešavanja i da probamo da čiste probleme stavimo, znači i da prikažemo na određeni način. Tako da jako veliki rad pristoji u budućem periodu što se tiče svih stvari. Toliko od mene. Dakle, kad je već mikrofon u publici, možda profesor Đokice Jovanović, izvinjavam se, javili ste se, gospodin Rabrenović iz Udruženja vojnih beskućnika, Velizar Rabrenović. Dobar dan, pozdravljam vas iz mog udruženja sve skupa. Hteo bih da kažem par reći na ovoj sesiji povodom zaključka ove velike teme koju smo obrađivali. Ne bih hteo ovdje da govorim parcijalno o problemama moje organizacije. Mi smo to kroz ovu
po meni godinu i po dana ovu temu raspravljamo, ne godinu, ne znamo dakle je godina, ali ja znam da je i više od godine i po dana, ali nema, nije bitno. Ovdje je Centar za kulturnu dekontaminaciju izveo siže citavog tog jedno i pol godišnjeg perioda sve što smo radili, diskutovali ovdje i stavio ovaj dva listića, dva velika lista, ne listića, izvinjavam se. I tu je dao srž celokupnog tog perioda koji je obuhvatio ovu veliku temu. Ja mislim da su to zaključci koje, bar ja prihvatam, kao centar onoga što se desilo u ovoj zemlji. Kako je došlo do rasturanja ove zemlje? Još da bude veća nesreća, mnoge zemlje su se rasturile, ali u miru, za stolom zelenim, a mi smo se rasturili u krvi, da bude veća nesreća. Ja. Kako je do toga došlo i koje su posljedice nastale tim rasturanjem? To je strašna stvar. Ja sam vjerovatno ovdje najstariji među vama. I moja generacija je zapamtila posle 45. godine Drugog svjetskog rata. 20 dana sam proveo u Moravičkom kraju, ja sam iz Ivanjice, inače Požega, Arilje i sve te stvari, pa sam razgovarao sa mojom generacijom, mlađe generacije to ne znaju. Verujte da ljudi poistovećuju ovo vreme i u mnogim momentima teže nego posle 45. godine. Uzmite samo slobodu ljudi kao osnovni element života. Vi danas u zemlji ste sigurni uopšte. Vi ne znate da ćete ujutro osvanuti kad prenoćite. Pogledajte, mislim, u kojoj smo situaciju došli. Da ne govorimo o drugim stvarima. Ljudi ovako kažu, verujte mi, kažu, bolje da su nam sve fabrike potukli kao u Drugom svjetskom ratu. Onda ne bi niko imao ništa, pa bi iz početka radili. Svi bi ostali bez posla. Ovako su mangupi pokupili fabrike, firme, preduzeća i sve ostalo na napolje. Za te ljude isto im se vata ko da je vihor odneo i firme i fabrike i sve ostalo je. Ali problem je u tome što, to smo mi skroz temu ovu obrađivali, problem je u tome što mi kao društvo nismo uspjeli da nađemo ljude koji će nam zemlju voditi naprijed. Poslije Drugog svjetskog rata svaka aktivnost je išla naprijed, pa je Jugoslavija došla 70. godina u srednje razvijene zemlje Europe. A gdje smo danas posle 20 godina te nesreće i ko zna još koliko će dugo čekati se na boljitak. Ja ga verovatno neću dočekati, to nije ni bitno, ali problem je za ove mlade generacije. I ja mislim da tu se i ne završava ova tema, već ja molim i odnosno predlažem sa moje strane da se ova tema dalje nastavi. Neće se verovatno nazvati to ratom, ali iz ove teme proističu sve druge teme koje se tiču ovoga razvoja i kretanja ovog društva naprijed. I ja molim centar da iz toga izvlači i da podešeno ovom vremenu određuje određene teme kako bi mogli da ih obrađujemo, procenjujemo i da koliko je moguće da centar edukuje društvo i one snage koje bi mogle da utiču na valjan razvoj ovoga društva. Ja. Neću da dužim, hoću da se na kraju zahvalim Centru za kulturnu dekontaminaciju što je ovakvu temu uzeo, što je ovoliko dugo vremena imao snage i moći da je vuče i obrađuje. Žao mi je što ovoj temi i ovoj razradi nije prisustvovao mnogo veći broj mladih ljudi, da oni nauče šta se desilo, da oni koji su bili deca 90. godina, da nauče šta se to desilo, kako se desilo i da im se predstave
plastičnije posljedice koje su iz toga izašli, koje su izašle. I ispred mog udruženja zahvaljujem se Centru za kulturnu dekontaminaciju i posebno gospođi rukovodiocu, gospođi Borki Pavićević. Hvala vam. Hvala. Evo, imamo samo da redom profesor Đokica pa Borka Pavićević. Kaže u ovih pet minuta, a i dobije neke asocijacije kada već posle ovih prvih nekoliko rečenica izlaganja koje smo ovde čuli. Prvo, nema publike i nema naroda ovde. To samo pokazuje to koliko je naše takozvano društvo zainteresovano za ovo pitanje. Koliko je naše, dakle, namjerno kažem, poslije ću objasniti zašto kažem takozvano društvo zainteresovano za ovo pitanje. Nije zainteresovano. Neće ni mladi biti zainteresovani, ni ovi, niti budući mladi za ovo što se dešavalo, jer je se po mome mišljenju, ne samo po mome mišljenju, radi o jednoj, da tako kažem, zabašurenoj traumi koja se desila ovdje pre, recimo, 20. godina. Meni sada pada na pamet, sad sam se sjetio da sam pre 20 godina objavio jednu knjigu koja nosi naslov Sunovrat u zajednicu. Hoću da kažem da je ovo ovde tačno rečeno. Ima države bez društva. Jer u Srbiji ne postoji društvo, postoji jedan niz zajednica strukturisanih ovako ili onako. Reći ću samo jednu rečenicu da bi se otprilike mogu uhvatiti, da bi se mogu uhvatiti neka nit. Još je početkom 20. veka Ferdinand Tenis, jedan poznati sociolog za ono vreme, napravio tipologiju tih velikih ljudskih zajednica na zajednicu i na društvo. Zajednice su predmoderni načini organizovanja društva, to jest ljudi, a društvo podrazumeva moderan način organizovanja. Ono u čemu mi danas živimo je zajednica. Mi smo se vratili u predmodernu. Ono što smo imali od društva, dakle, kao nešto što je strukturisano poput društva, poput nekakve građanske kulture i građanskih staleža, pritom ne mislim na one koji žive samo u gradovima, već na one koji su svesni svog interesa u poretku, toga više nema. Država je pojela društvo i postala je vlasnik zajednice. Baš zato što je država postala vlasnik zajednice, jedne, neću reći tako jako, ali često i tribalne zajednice, dakle preddruštvenog oblika, ona onda organizuje i oblike društvene svesti, društvene pažnje i društvenog interesa. Ako hoćete i društvene radoznalosti. Država je danas u prilici ne samo zbog toga što će povući, da tako kažem, neki odijum države koja je učestvovala u ratovima i koja je organizovala ratove, pa zbog toga ne želi da se u međunarodnoj zajednici, a i unutrašnjoj zajednici o tome govori, ne bi li se artikulisala njena uloga, već naprosto ona želi da zaboravi svoje učešće u ratu, svoje pokretanje rata, a to će ponajbolje činiti tako što će zaboraviti na one koje je mobilisala i koje je slala u rat. Više puta smo o tome govorili, pa onda čovjeku dođe i da nešto ponovi od toga što je rekao, ali računam da je današnji sastanak gde pravimo rezime onoga o čemu smo razgovarali i kako smo ovdje diskutovali. Prema tome, pošto država krije tu istinu da je ona učestvovala u ratu, da je bila učesnik u ratu, a po mojem mišljenju, prvi akt secesije u Jugoslaviji učinila Srbija, a ne Slovenija i ne Hrvatska, upravo Ustavom Miloševićevim, gde je Jugoslavija derogirana i gde se Jugoslavija pominje samo u jednom pasusu u 133. članu i pominje se tako u tom smislu da Jugoslavija sledi iza Srbije prema državnim, da tako kažem, prema državnom razlogu u Srbiji. Dakle, Srbija je razorila Jugoslaviju, ja to uvek tvrdim, krenulo je prvo razaranje Jugoslavije. Težak je to tek danas priznati u međunarodnim uslovima, međunarodnim
ovaj, diskusijama i naročito u ovoj, da tako kažem, pervertiranoj nameri i želji da se uđe u Evropsku uniju. To je jedan, po mojem mišljenju, jedan jak i dobar razlog zašto se veterani ili borci, kako god nazvali te ljude, danas smatraju zaboravljenim sa stanovišta državnog razloga. I oni će i tekako biti zaboravljeni. Oni se sami osjećaju zaboravljenim, to vidimo i po ovome, ne samo koliko njih danas prisustvuje, po ovom nizu sastanaka koje smo inače imali, vidimo iz njihove rezignacije kada sa njim razgovaramo. Vidimo ne samo iz njihove rezignacije, vidimo i po tome što oni još uvek, ja se bojim da će tako trajati do kraja njihovog života, što oni još uvek ne znaju niti će znati u čemu su i zašto su učestvovali u tome. Ima jedno maglovito objašnjenje da su učestvovali zato da bi branili Jugoslaviju, ali kada se i to malo nekako u racionalnom diskursu razgrne, onda se vidi da se nije radilo ni o kakvoj Jugoslaviji. Dakle, u jednom velikom ideološkom, da tako kažem, naletu su i ti ljudi obmanuti i oni se danas nalaze u jednom unutrašnjem raskoraku, u tom pokušaju da razumeju gde su oni i ko su oni u toj velikoj, u velikoj tragediji koja se danas gura po tepih i to dosta uspešno se gura po tepih. Zato je po mojem mišljenju ovaj projekat dobra stvar. Ne verujem da će iz ovog projekta proizaći nekakve konkretne posljedice, nekakvi konkretni rezultati što se tiče zakona ili poboljšanja društvenog položaja veterana, niti konkretni neka konkretna saznanja o tome kakva je priroda rata i zašto se ulazilo u rat. Dobru stranu ovog projekta vidim u sljedećem. Neko će reći da je to i suviše sitno i beznačajno, po mojem mišljenju je krupno i veliko, a to je velika i dobra, dugotrajna prilika u ovom nizu sastanaka da ljudi sednu i da razgovaraju. Razgovor je lekovit i ja vidim u stvari razlog ovome projektu da mi sami sebi priuštimo jedno lekovito iskustvo. To je ono što je meni padalo na pamet, evo, dok smo sada razgovarali o tome. Dakle, država je po mome mišljenju i po mome mišljenju u jednom drugom smislu, dakle, tačna je ova konstatacija, je uništila društvo i mi se sada nalazimo u jednom predmodernom stanju zajednice i zato i živimo ovaj život ovako kako ga živimo i praktično nam je ideološki pritisak i propagandni pritisak se nama čini u stvari objašnjenjem realne situacije. Zato i prihvatamo emisiju od Draže Mihajloviću kao emisiju koja će nam konačno otvoriti oči o nekakvoj skrivenoj istini. Ruku na srce, tu se ne radi ni o kakvoj skrivenoj istini, radi se dakle o još jednom manipulativnom i totalizujućem manipulativnom potezu države. Eto, zahvaljujem za početak, pa hvala. Čućete mi, nadam se. Borka Pavićević, direktorka Centra za kulturnu dekontaminaciju, javila se za reč dok je gospodin Rabrenović govorio, pretpostavljam da inspirisalo nešto. Ja sam se sada, Ivane, hvala ti, javila za reč da se ne javim posle, da ne mislite da imam pretenziju da nešto kažem na kraju, pošto mislim da kraja nema. Da bi, jako se slažem sa kolegom koji je govorio, da se na ovom papiru nalazi suma stvari o kojoj se razgovarali. Da bi čovjek napravio sumu, on mora da zna sve ostalo. Niko ne može da napravi sumu ukoliko nije duboko ušao u problem. Ja bih htjela da kažem nešto o projektu samom. Naravno, mogu da kažem i društvo bez države, jer ja nisam od onih koji misli da država u nepostojanju institucija na bilo koji način zapravo postoji kao država, odnosno država od izvorne reči da nešto pridržava koliko je nam, a na ovaj, da ovo što me ponukalo da sada govorim jeste rečenica. Nisam skoro čula nešto tačnije. A društvo izgleda da je krivica najbolji otrov protiv otpora. Otpora i sad imamo u kontekstu novih vlasti, imamo ovakvu jednu konstataciju kojom se vlada zapravo strahom. Kad imate krivicu koja se impostira, onda lako unosite i strah. Ali ne bih sad prosto ništa teorijski rekla o ovome. Ovo je za mene dvogodišnji projekat
koji su sa takvom upornošću, hrabrošću, neverovatnim uverenjem i ne znam da ste svesni svih kapaciteta te organizacije nosila Noa Trajster, Ivan Zlatić i Trša, Branimir Stojanović, učitelj neznalica i ljudi koji su, svi vi koji ste u tome pomagali. Moram nešto, Ivan Kralj, naravno Ivane, ja izvini oko lokal patriota ovde, ali mislim to, shvati moj govor kao govor domaćice. Ne znam da li uopšte imate razumevanja i imate ga. To je jedan enormni napor da se misli celina jednog društva. To se skoro kod nas nije dogodilo. Da neko ima tu pretenziju, a istovremeno da na tome radi, a obrazložit ću vam pa ćete prepoznati, da ne govorim nešto zato što mislim da se to dešava u ovoj kući, nego zato što bi inače imala takve uverenja prilikom svakog društvenog, intelektualnog poduhvata. Misliti celinu i izvesti tu količinu razgovora koje povezuju prošlost. Što treba da završim? Aha. Mislim, ako da bih bila, da bi vam dala neke argumente, hoću da kažem nešto sa čim možete da uporedite situaciju. Situacija u civilnom društvu, ne znam kako da ga definišemo, Đokice, je do te mere fragmentirana. Da se ovaj projekat spustio, atomizovana, spustila kao jedna sonda. Ja mislim da je ovaj projekat toliko značajan, ne samo za ljudi, za vas. On je strahovito značajan za društvo u celini, a pogotovo ono što podrazumevamo pod civilno društvo, ali nemojte sad da me prisiljavate da to definišem, da bih vam dala argument, jer je mimo ovog projekta u svim tim segmentima, izvinite što izgovaram tu reč, mrzim je ko reč odraditi ili kao reč ispoštovati Đinđića. Sve je, svako nekakav svoj projekat radi i svakom izostaje da zapravo vidi gde se nalazi. Nemojte misliti da je to u ovoj pokušaju ove celine, da je to nekakav izuzetak. Vi da organizujete bilo šta u Beogradu. Mi smo pre neko veče ovde imali, mogu vam reći, prvorazrednu nemačku predstavu o odnosu tela, autorskih prava, copyrighta. Mi nismo uspeli da skupimo dovoljno publike da ljudi, prosto vam je žao da ljudi više to ne gledaju. Šta se dešava? Ovaj projekat je upravo kontra svega toga. On pokušava da stavi na jedno mesto, izvede jedno drugo, da stvari stavi pod mentalnu, socijalnu i političku u kontrolu nešto što se zapravo među nama svima dešava i dešava u ovom društvu, a da ljudi drugi nemaju potrebu da to stave pod kontrolu, da o tome misle. Dakle, moje ogromno poštovanje za ovaj projekat. Meni je izuzetno čast i drago da je centar u tome učestvovao. Ljudi su autori tog projekta, radili su ga baš snažno i uverljivo. Skoro nisam videla neko iz uverenja tako nešto radi. I mislim da je to, da je, evo ako, velika količina tekstova izašla, velika količina biltena je izašla. Dosta je bilo članaka o tome. Da je taj problem, a pogotovo centralna njegova ideja, to je povezivanje radništva, veterana. Ja sad kad se setim unazad šta se sve dešavalo u ovom projektu od one večeri sa svim onim vođama rata, do Jugoremedije, do svega, ja ljudi prosto ne znam da je neko tako ozbiljno zahvatio traume jednog društva, ne znam kako da vam kažem. Što to? I apsolutno ne mislim da izgovaram izraz, ja verujem, pošto to svi političari nešto veruju, ja sam ateista, dakle ne verujem ni u šta, ali ja mislim da ovo ima ozbiljne konsekvence koje mi sad ne možemo da sagledamo. Odnosno, mislim da to ima, uvek vam se to čini.
da se to u času kome se dešava zapravo ne vidi. Ako uzmemo 90. Pogledajte kako se iz ovoga vidi šta se dešavalo 90. i 2000. godine. Jednog dana će se videti i sve više šta se dešavalo ovde 2011. i 2012. Jer mi imamo neki kritički odnos prema svemu onome što se radilo u nevladinom, u građanskom, u srednjoj klasi, tada, pa je došlo vreme da se to kaže. Zato ja mislim da ovaj projekat koliko god možemo, svom energijom za koje ulažete, vi koji ga radite pre svega, da se on nastavi, on je od izuzetne važnosti, ja imam mnogo argumenata koje sam zapisala zašto je to tako, a ponovit ću jedan ključni. A to je prvi put da je neko od civilnog društva, opet kažem, ne izjednačujem civilne organizacije sa nevladinim organizacijama, ušao u pitanja tranzicije, ušao u pitanja kako se zapravo rat za naciju pretvorio u rat za vlasništvo. I prvi put to stavio na jedan, taj kauzalitet, stavio u centar svoga rada i da mislim da je izuzetne važnosti što se ono što je pitanje klase i ono što je pitanje društvene transformacije, uprostite na svim mojim nepreciznim terminima, u stvari ishodište onoga što smo dugi niz godina mislili i bavili se etničkim, nacionalnim, nacionalističkim i svim drugim fenomenima, dok zapravo ne vidimo, dok nismo u ovoj situaciji u kojoj smo danas, a pogotovo danas. Dakle, moglo bi mnogo značajki, nešto ću pokušati da napišem, da dam noje, u rezultatima ovo, molim vas, mislim da je to bilo i vaš prisustvo ovde jedna vrlo bitna stvar koja se desila u ovom društvu bez države, kako ovde to piše, i hvala vam mnogo na strpljenju što ste me saslušali. Pa samo jedan minut pre što nastavimo sa ljudima. Mi već, mislim, treći ili četvrti put naglasimo kraj projekat i to izgleda da neće toliko lako da završi ili da umire, zato što već sada pripremimo za sljedeće godina još jedan deo projekat. Tako mislim da to je, može da kaže da to je više kao neki neki faza gdje mi skupimo i mislimo gdje smo stigli do sada i gdje treba da nastavimo, više nego opet da glasimo kraja. Hvala. Da se vratimo malo za, za sto. Olivera Marković je... Kako? Da, naravno, ali sad malo mi. Olivera Marković, sociološkinja i stručni konsultant na projektu imenovati to ratom, na različite načine si bila uključena, pa izvoli kako tebi izgleda. Hvala. Pa naime, ja sam bila uključena u deo projekta. Naime, ja sam bila uključena u deo projekta o kojem se nije možda govorilo puno, ali koji je vrlo konkretan i koji će ostaviti za sobom vrlo konkretne i izvesne rezultate. Naime, radilo se o delu u kome su skupljane priče putem intervjua, dubinskog intervjua sa učesnicima ratova, sa antiratnim aktivistima i tako dalje, zapravo u cilju da ostanu svedočenja o samih učesnika ratova. Dakle, ono što se naziva usmena istorija, da se ne prenebregne kasnije kada neke druge generacije budu analizirale ono sve što se nama dogodilo, da ostanu ta vrsta svedočenja koja će biti upotrebljiva najviše, ja mislim, tek kasnije u budućnosti.
Tako da iza ovog projekta ostaje veliki broj takozvanih istraživačkih jedinica, oko 250 različitih vrsta, što pisanja prikaza, što biltena, što konkretnih razgovora sa svim različitim svedocima i ljudi sa iskustvom rata. Tako da, eto, ovom prilikom bih želela i to da kažem na kraju, da je to važan deo koji ne bi trebali da prenebregnemo kad pričamo o ovom projektu. I sad, kroz moje neko lično iskustvo i kroz slušajući razgovore i te intervjue i samih ljudi, imam dojam da kad bih nekako mogla da sumiram to učešće, odnosno samo percepciju učesnika ratova, kad bih nekako mogla da sumiram u jednoj rečenici, eventualno dve, mislim da je na delu da u današnjem društvu ili zajednici stigmatizacija ratnih veterana, u smislu da je na delu jedan pokušaj, jedna vrsta, rekla bih okrivljavanja žrtve, da se cela krivica za učešće u ratu, za uopšte ratove na ovim prostorima svaljuje na male i obične ljude, same učesnike. I to ima svoju određenu svrhu. To također nije bez razloga. Time se želi prenebregnuti učešće nekih ozbiljnih viših instanci društva, i odnosno države, u celom tom programu i organizaciji tako čega. Tako da mislim da su to važni, onako najvažniji, moja neka lična sumiranja samo percepcije aktuelne učesnika ratova. Pa eto tako, toliko od mene, možda možemo kasnije da više pričamo o tome šta podrazumevam pod tim okrivljavanje žrtve procesom. Hvala. Ono što takođe negde moramo da primetimo jeste da koliko je bila ni malo jednostavan odnos sa veteranskim udruženjima, ni sa drugim delom kome smo se obratili, odnosno sa antiratnim aktivistima, takođe uopšte nije bila jednostavna situacija, nije bilo i češće nam se dešavalo da se ne uključuju na projekat iz različitih razloga. Nije bilo tako jednostavno kao što se negde moglo očekivati. Žene u crnom su dosta aktivno učestvovale u diskusijama, Marija pre svih, naravno, ali ispred udruženja i ti lično. Pa uz tvoj osvrt na sam projekat, na to neko zajedničko iskustvo, negde me kopka da te pitam da eventualno prokomentarišeš i da, žena u crnom upravo druge članice, dobar dan. Izvoli. Pa dok je Borka govorila, zapravo sam se ja prisjećala onih biltena i koliko je za ono, zato što bi rekao drugi Nikola Džafo, svi smo mi na istom zadatku i vrlo bliskoj, ali da su one neke formulacije meni nekad olakšavale ili ubrzavale ili povezivale ono što inače radim mimo ovog programa gde smo se uključili, a pritom da kažem kako je to bilo uključivanje, kao ajde dođite, dobro, i kao aj sad nešto reci, šta? Tako si nas uključivao. Tako da, da te izdam. Ali kažem da Borka me je podsjetila zbilja na to sve ono što, koliko jeste to ogroman materijal i koliko je važan, jer ovako kako se unazad nekoliko godina ubrzavala ova naša ekonomska stvarnost ili razotkrivala ili prvi put posle toliko godina glasno izgovaralo da sa kapitalizmom nešto nije u redu i onda je zapravo, kao što to su drugovi marksisti uvijek i govorili, onda vam stvarnost ispostavi zadatke i onda se počelo za ozbiljnije ili češće ili više ili otvorenije, ili smo izašli otvorenije sa onim što jeste analiza stvarnosti, govoreći da gde su zapravo uzroci, gde su realno uzroci one patnje koju živimo danas. I sad i dok je Đokica govorio i tako, prosto sad ću malo samo ono što sam sve čula
oko tog i što ste rekli zapravo uvodu, jeli, odnosno da je to država bez društva. Onda sam se setila prošle godine, pre godinu i po dana, drugarica iz Skoplja Irena mi je samo poslala, zaboravila sam ime tog novinara iz Skoplja, ali da je posle nekog poslednje tranše potpisivanja sa MMF-om osvrnuo članak sa naslovom "Dobro jutro, žiranti i žirantkinje države Makedonije". I to je ono što je zapravo, jel, društvo koje je pojedeno ili je svedeno na zajednicu, ili čak zapravo pitanje koliko je zajednica, ili u tom smislu kako nas država vidi zaista, njoj je bilo sve jedno da li smo predmoderno, moderno društvo, a pritom zapravo jesmo hipermoderno, jer mi smo samo žiranti i žirantkinje naših svih država koje su nastala, i ne samo ih koje su nastala, nego ali inače širom sveta. Isto tako me je podstela, kažem sad, više onako nekako s teme na temu, upravo zato što, što reče Borka, jako je teško vjerojatno dati neki konačan odgovor, i nemoguće jer je to biti proces ovog programa, kad je Olivera rekla o stigmatizaciji veterana. Isto sam se setila da je i drugarica Manda Piršing iz Sombora rekla proletos rat, zanima samo, još uvijek samo nas antiratne aktiviste i aktivistkinje i one koji su direktno učestvovali u ratu. Krivica ili pre svega zapravo strah, jeli, koji je sve prisutan u društvu i koje smo mi kao žene u crnom, evo sad smo baš u nekoliko navrata razgovarali o tome u poslednjih pola godine ili recimo od nove godine, da tako kažem, u nekoliko navrata shvativši radeći na terenu da je strah zaista gotovo zgusnut u poslednje vreme, da se ubrzava, da je vidljivi, da ljudi jako teško, pre svega mi radimo pre svega sa ženama, ali nebitno je i žene i muškarci, da je strah u kome žive, o kome govore, zbilja gotovo opipljiv otkako su i ove dnevne političke stvari napravljene, od kako su ti preobučeni radikali na vlasti i kako se čitava stvar ubrzava, a pritom sa druge strane jezik kojim oni govore, ono što oni rade zamagljuje opet dodatnu stvarnost, i to je stalno jedna iluzorna situacija u kojoj živimo i iz koje onda na izgled, ili bar kažem to neko naše iskustvo sa terena, na izgled jako teško razumeti, istići, videti, jel? Jer se svet i Srbija i svet užasno se ubrzava, i to je takođe ono što otežava to da ja mogu zaista da razumem, ili svakako mi otežava da razumem ono što se dešava, jer su na izgled promene brze, ili se bar predstavljaju kao velike i brze, jel? I da je to taj neki problem, i da sad samo ovo, zato što smo jedno vreme u dosadašnjem razgovoru govorili o tome gde su neke grupe i zapravo jeli na izvestan način govorili o solidarnosti, i da nažalost ono što možemo kao izvući iz ovog programa koji ste radili jeste, ali između ostalog, da je cilj naravno bila promjena vlasništva, promjena društvenog vlasništva u privatno vlasništvo, znači cilj jeste bio srušiti socijalizam, socijalističko društvo, uspostaviti kapitalističke odnose, a onda automatski dobijamo ovo, jel, atomizirano društvo. To ono je nužno kada imate kapitalističke proizvodne odnose. I da ta ideja naravno otežava i onda našu solidarnost, koliko nas je danas ovde ili koliko nas je danas bilo u 12 sati na Terazijama. Mi smo došli ovde kod vas i otići ćemo i večeras u Dom omladine, i jako je važno, bez obzira što je cilj bio upravo uspostavljanje privatnog vlasništva, kapitalističke države, kapitalističkog društva, nema drugog, niti će ikada biti drugog odgovora osim organizovanja.
Znači, oni mogu da nas atomiziraju, naravno da jesu. Društvo je bilo atomizirano i pre iskustva Socijalističke federativne republike Jugoslavije, pa su se drugovi i drugarice organizovali i mi, nema nekog drugog čarobnog štapića, osim ponovo biti organizovan i ponovo misliti o drugim drugovima i drugaricama, jer meni je sad zaista žao, ovo jeste mala packa, niste bili u 12 sati, jel da? Da. Prihvatamo. Možda sad da čujemo malo projektni tim. Ivan Kralj, koordinator projekta Imenovati to ratom, izvoli Ivane. Hvala, ja sam Ivan Kralj, ratni veteran, dobrovoljac i koordinator na projektu Imenovati to ratom. Pa pošto mi se čini da smo iz nekolicine izlaganja zapravo već ušli, ovo dobija formu neke vrste evaluacije i rezimijanja onoga što je ovaj dvogodišnji zajednički rad stvorio. Ja bih zapravo izvukao neke situacije koje su mi se učinile zanimljive iz više od 60 ovakvih skupova širom Srbije koje smo imali u, nećete verovati, godinu dana. I šta mi se tu učinilo zanimljivim? Zapravo dolazili su predstavnici državnog aparata obično prvi, poslednji i nikad više put. Ali su se prevarili da dođu barem po jednom. I to smo imali i u Zrenjaninu, imali smo u Leskovcu, imali smo u Kikindi. I šta je bilo zanimljivo? Da kada se na konkretan problem trebao dati konkretan odgovor od osobe koja je referentna i koja je, ili neko ko je predsednik komisije za spomenike, imena ulica i slično, ili referent za veteranska pitanja, dobijali smo uvek po pravilu odgovor od svih tih osoba na pitanje, pa vi ste ovde predstavnici države, mi predstavnici države? Ne. Mi smo predstavnici države. Znači, na naše pitanje zapravo vraćalo nam se njihovo pitanje i neverica da oni nisu država. Isto takvo pitanje koje je upućivano bilo instancama višim od ovih malih službenika opštinskih, takođe se vraćalo da nije reč o predstavnicima države. I prosto logično je da zaključimo da su koreni države vrlo plitki i da je to zapravo samo jedno stablo zabodeno u telo ovog naroda, koje zapravo čine u ovom trenutku Vučić, Dačić i da dalje nema, jer svi ljudi su zapravo vršioci dužnosti, ne znam, referenta za veteranska pitanja, ministra, ovog, onog, oni su vršioci dužnosti. Pa pitajte me, kao kad biste me pitali, da li si ti otac troje dece? A šta su deca radila? Jesu bila dobra ili su nešto gadno zabrljavila? Bila su dobra. Jesam, ja sam otac, moje troje dece. Shvatate, samo kad pomenete veterane, onda niko ne želi da tu bude i u kakvoj vezi, pa čak makar on bio i referent za veteranska pitanja. Ili ministar za rad, zapošljavanje, socijalnu zaštitu. Ne znam ko je odgovoran. Zapravo, mislim da je ta država takva nikakva, ali ipak država, uspela u svojim upornim nastojanjima da se svi tragovi ratova koji su vođeni, ja sam svedok dela tih ratova, u razloge zašto su vođeni ne bih ulazio, da se svi tragovi tih ratova zapravo uklone, pa čak i kod samih veterana, jer malo je ljudi koji će danas javno izaći i kazati jeste, ja sam veteran. To nam u krajnjoj liniji mogu potvrditi ratni vojni invalidi koji jedini ne mogu da sakriju činjenicu da su ratni veterani.
ali prosto ratnih veterana je sve manje, što po periodi stvari umiru od raznih bolesti, rat nije lako iskustvo, a s druge strane, zašto bi bili nešto što je potpuno deplasirano? S druge strane, ovaj projekat je upravo od ratnih veterana i antiratnih aktivista tražio da se da izađu iz uloge onoga ko će pričati o svom iskustvu, neposrednom ličnom iskustvu, doživljaju, i da zapravo zauzmu jedan meta nivo i da govore o uzrocima zašto se to dogodilo. Zašto sam se ja našao u ratu, zašto sam se ja našao na strani onih koji su digli glas protiv tog rata, i to je ljudima bilo jako teško. Zato što upravo i otuda taj slabiji odziv. Prosto ljudima je teško da se bave time. I mislim da je to vrlo zanimljivo, s obzirom da nije mali trud uložen i da to nije... da je vrlo značajno životno iskustvo i antiratni angažman i ratni angažman. Zapravo, time prebacujemo odgovornost na pojedince, na svakoga, na sebe, da mi zapravo nismo kadri da kritički se osvrnemo na sopstveno angažovanje i da iz toga izvučemo neku pouku i da javno to kažemo. I mislim da ovaj projekat je tražio to od ljudi i da je to bio veliki problem. Jer jedna stvar je pričati o tome kako mi je bilo teško, kako sam se teško uklapao po povratku s ratišta, a druga stvar je pokušati da se priča o uzrocima toga. I eto, to su neka moja zapažanja, prosto i 5 minuta isteklo, možda kasnije još po nešto kažem. Hvala Ivani. Imali smo par javljanja, pa predlažemo da pre pauze čujemo, Mirko Rudić je novinar koji je pratio i probleme veteranske populacije, a u okviru toga i aktivnosti na našem projektu, pa je to iz ugla štampe da čujemo osvrt, pa da onda idemo na pauzu, pa nastavljamo onda po redu. Biću kratak zbog toga, onda i meni se puši. Ne moraš ništa skratiti. Dobar dan, ja sam Mirko Rudić, novinar nedeljnika Vreme. Sada? Dobar dan, ja sam Mirko Rudić, novinar nedeljnika Vreme. U proteklih godinu dana sam se bavio, između ostalog, i pitanjima veteranske populacije u Srbiji. I ispratom okolnosti dobio sam neku stipendiju za rad na tom istraživanju i upoređivao sam situaciju u Srbiji, Hrvatskoj i Francuskoj u vezi sa problemima te populacije, odnosno odnosom tih država i tih društva prema veteranskoj populaciji. Na kraju, kada se to istraživanje završilo, ali moje učenje o tom problemu, kao što su svi pomenuli, nažalost nije, i to me nema kraja, završilo. Mogu da kažem samo da, što je rekao jedan od govornika, da mi je bilo mnogo lakše pre nego što sam uopšte ušao u to, jer sad kad znam više, i dalje ne znam rešenje, ali mnogo je teže kada znam koji sve nivoji tog problema postoje. U tom istraživanju, hteo bih da na kraju da se zahvalim samo centru, i Noji, Oliveri, Koletu, koji su jedini ovde od ljudi sa kojima sam razgovarao, na neizmjernoj pomoći koji su mi dali u tom istraživanju. Hvala. Hvala. Već malo nam je prošlo vreme za pauzu, tako da nastavljamo nakon pauze koja traje 15 minuta. Da nastavimo sa radom, nakon što se steknu tehnički uslovi, hvala.
nastavljamo sa radom. Hvala. Predlažemo da čujemo gospodina Srđana Aleksića, advokata koji zastupa ratne veterane koji su pred Međunarodnim sudom za ljudska prava u Strasburu pokrenuli postupak zbog neisplaćivanja ratnih dnevnica. To je pitanje koje je često na različite načine postavljeno u okviru ovih naših razgovora i jedan od okruglih stolova je bio posvećen praktično tom pitanju kao centralnom i negde nam se čini dosta bitnim pokazateljem odnosa države prema veteranskoj populaciji, prema društvu i znači dosta bitan događaj koji oslikava jako puno aspekata onoga što nam je današnja tema država, pardon, država bez društva. To se dosta oslikava upravo na ovom pitanju. Kakav je dan u kom se trenutku nalazi, odnosno u kom je statusu taj spor i kako inače komentarišete čitavu situaciju koja je dovela do toga da se to pitanje rešava na ovaj način tužbom pred Međunarodnim sudom za ljudska prava? Advokat Srđan Aleksić, izvolite. Dobar dan svima, pozdravio bih sve učesnike, diskutante i vidim veliki broj boraca koji ovde poznajem. Pa ovako, izvestio bi ovaj skup da još nemamo drugostepenu odluku suda u Strasburu. Očekujemo najverovatnije tamo negde do marta 2014. godine, jer zbog čega toliki dugi rok, radi se preko 10.000 predstavki koje je poslato, bez obzira što sud razmatra samo 30 predstavki, ostalo je, ali radi se o velikom broju predstavki gde treba svaka predstavka da se posebno obradi, jer sud u Strasburu ne radi grupno, već pojedinačno. Umeđu vremenu smo dostavili dosta materijala i vi sami znate da prvostepena presuda koja je doneta ove godine, 15. maja, imali smo pred velikim većem raspravu gde je Vlada Republike Srbije uložila žalbu na prvostepenu presudu. Prvostepena presuda je bila obavezujuća za Vladu Republike Srbije gde se kaže da svi učesnici rata 1990. godine imaju pravo na isplatu ratnih dnevnica, da je povređen član 14. konvencije diskriminacije, član 1. pravo na imovinu. Pred tim većem od 7 sudija, 6 sudija glasalo za, među kojim sudija iz Srbije. Samo jedan sudija je glasao protiv. I razlog zbog koga je žalba usvojena, radi se o najbrojnijoj predstavci zbog ujednačavanja sudske prakse. Revizija je odbijena, znači nije dozvoljena revizija Vlade Republike Srbije, jer nijedan činjenica, nijedan novi dokaz nisu izneti. Nešto novo imamo u žalbi. Vlada Republike Srbije je dostavila na hiljade nekih papira, potpisa, da je navodno isplaćeno, da su neka lica grupno primala, da je to preko pošte i tako dalje. Ono što smo uradili, osporili smo te navode i pred velikim većem i smatramo da nisu vjerodostojni potpisi i da smo to na samoj raspravi, a Vlada Republike Srbije to ni tokom postupka pred domaćim sudovima, ni pred prvostepenim postupkom nije dostavila te dokaze, branila se da je to isplaćeno i da to nema. To je jedna stvar koja je ovako začudila, jer da su to isplatili, to bi sigurno i pred prvostepenim sudom, u domaćim sudovima, po žalbi, čak smo tražili i mišljenje Vrhovnog suda koje je bilo vrlo kratko, u tri rečenice, bez obrazloženja, o čemu i sud u Strasburu zahteva da sud, ako se radi o Vrhovnom sudu, znači da svoje predstavke dobro obrazloži. I još jedna novina je bila, do tada su ustavne žalbe odbijene sve, po presudi suda iz Strasburu naprasno se usvajaju ustavne žalbe i kažu da je povređeno pravo na pravično suđenje, no međutim diskriminacija nije, što smo dostavili i to je bio još jedan razlog žalbe, da se navodno nismo žalili na diskriminaciju, dostavili smo odluku Ustavnog suda gde je odbijena diskriminacija i mislim da nijedna činjenica, nijedan dokaz Vlade Republike Srbije nema koji bi osporio prvostepenu presudu. Prvostepena presuda je takva,
popravosnažnosti biće obavezujuća za Vladu Republike Srbije da u roku od 6 meseci zaključi sporazum, radi se o sporazumu. Sud u Strasburu ostavio je Vladi Republike Srbije da se dogovori, znači ostavio je prostora. Osnova diskriminacije je tu između 250 i 300 hiljada dinara, to su 10 hiljada građana Topličkog okruga, to su 5 opštine koje su dobile pod plaštom socijalne pomoći ratne dnevnice, a šta je razlog za isplatu tih, navodno te primanje te socijalne pomoći, bili su izbori predsjednički u to vreme 2008. godine u januaru mesecu, i gde nije poštovana ta socijalna karta, da su ljudi koji nemaju, nisu socijalno ugroženi, dobijali su tu socijalnu pomoć, da su tražili da se odreknu tužbenog zahteva, da su dva brata koja su bila, što se kaže, zajedno u istom rovu, jedan iz Krušumlije, drugi iz Niša, ovo iz Krušumlije dobio, iz Niša nije, razlog je bio da morali su da dostave dokaz o prebivalištu iz Ministarstva unutrašnjih poslova, znači prebivalište, da bi dobio socijalnu pomoć. Sve su to činjenice i dokaze gde konkretno država je htela jednima da isplati, drugima da ne isplati, dovela do diskriminacije svoje građane, i to je bilo osnovan razlog na ukazivanju kroz predstavke i kroz sve ono što smo prošli. Mene je začudilo da ovakva žalba koja je bila apsolutno neosnovana i sasvim je bilo dovoljno vremena i mogućnosti da konkretno ova vlada pokuša da nađe dogovor, sporazum, da se dogovorimo i da to rešimo bez svih tih peripetija i velikih tih izdataka kako mene, advokata, koji, jer je tim morao pred Strasburom, nas tim je brojao preko 20 predstavnika, među njima su bili i borci, 10 advokata, saradnika, i sve su to nepotrebni troškovi koji činimo, a na kraju vi sami znate koliko se troškova nepravednih presuda, nepostupanja državnih organa, preko 210 hiljada predstavki su u Strasburu, to našu državu košta mnogo, i tu je od pregovora, dogovora, sporazuma, ta medijacija, sve je to zaobiđeno i danas imamo takve stvari. Sigurno ova presuda biće kao najbrojnija i najveća, biće opomena bilo kome ko vodi da pre svega pregovara, dogovara, sporazumemo se, a na kraju odemo u Strasburu, ali na kraju odgovornost i države. Država mora da poštuje svoje građane, da svoje zakone, kako bi građani poštovali državu, jer ne možemo tražiti od jednu stranu da poštuje zakon, a da druga strana na neke svoje načine pokuša da ospori to pravo i ne plati radne dnevnice, gde bi povredila, gde je i došlo do diskriminacije, član 14 konvencije, pravo na pravično suđenje. Šta to znači? Znači da u Srbiji sudovi, apelacioni sudovi, sudovi u Nišu, Beogradu, Kragujevcu ili Novom Sadu donose svaki sud za sebe presudu, ne ujednačava sudsku praksu, a sada je to, sad se pokušava da se vodi računa, i mi imamo pravo ustavnu žalbu i sve ono prethodno pre Strasbura, pred Ustavnim sudom, advokati, ljudi koji se bave pravom, pokušavaju da ukažu na te povrede. Nadamo se da neko vreme koje dolazi sigurno da će biti promenjeno, da će da se poštuje pravo na pravično suđenje, zakon, i da važi za sve. To je neko moje najkraće ovako izveštaj iz prve ruke iz Strasbura, gde očekamo potvrđujuću presudu, i jedan velik nauk svima ko predstavlja državu da poštuje zakon i pravo i pravdu. Da, poštuje zakon. Hvala. Mi smo u dosadašnjim razgovorima nekoliko puta imali prilike da čujemo predstavnike veteranskih udruženja i njihova iskustva sa različitih dogovora i pregovora sa vlastima oko rešavanja ovog pitanja, ovog problema dnevnica. Tako da smo između ostalog čuli da su veteranske udruženja izlazila sa, na primer, vrlo konkretnim predlozima da se taj problem, na primer, reši tako što će se veteranima organizovanim u zadruge dati neka preduzeće koja su predmet privatizacije, pa umesto da odu u privatizaciju da se ljudi organizuju, da se samo zaposle na taj način. To je jedan samo od tih načina na koje su veteranska udruženja pokušavala da
sa dosta dobrim predlozima izađe iz te situacije. Na sve te predloge država ostala gluva, ali je s druge strane angažovala, i to smo i od vas imali prilike da čujemo, ogromnu mašineriju pravnu, znači veliki broj advokata kako bi se borila protiv svojih građana pred Međunarodnim sudom za ljudska prava, prethodno ostala gluva na sve ove njihove predloge kako se kako se taj problem rešiti. Bilo je advokata, ne znam koliko, sad sam tačno zaboravio, ali da je to ogroman trošak sigurno. I samog vođenja postupka Pa sigurno ogroman je trošak, sigurno otići u Strasburu i sve to raditi, pisati put i tako dalje. Mi smo i do Strasbura, znači posle prvostepene presude, očekivali da ćemo imati taj dogovor, sporazum, predlagali smo više rešenja. Ipak borci i udruženja koja su formirana žele da ovaj spor reše na jedan normalan, miran, civilizovan način. Mi znamo situaciju u državi, znamo ekonomsku situaciju, znamo sve da to teško, ali sigurno zahtevamo da se poštuje, da se ispoštuju svi, da se isplate te dnevnice, dali smo više načina, više modaliteta, očekivali smo poziv, za sada nemamo nikakav poziv i verovatno žele da sačekamo presudu, pa posle presude u obavezi smo da svi sednemo, ali ako mi mislimo da promenimo nešto u Srbiji, da prvo razgovaramo, dogovaramo, a da bude zadnja opcija sud. A kod nas je kontra, prvo sud, pa na kraju se dogovara i pregovara. Kad dođemo do vrata, kad udarimo u zid svi i onda pokušavamo i tražimo pravdu ne pred domaćim sudovima, jer stvarno domaći sudovi su apsolutno neosnovano postupili suprotno zakonu, pokušali su da dokažu da se radi o nekom dugu, već da se navodno radi o nekoj šteti. Ono što nas, advokate, pravnike, svako tumači na svoj način, pokušava da izvrgne zakon o obligacijnim odnosima da navodno da je to šteta. Mi kažemo, prijatelji, gospodo, vi ste nekome platili, nekom niste platili, vi dugujete. Doneste, dostavite dokaz da ste isplatili, u redu je onome kome koliko ste platili. Ono što niste platili, platite. Znači, mi ne tražimo ono što ako nismo dobili. I zbog toga su formirane i komisije. Prilikom tih pregovora u Krušumliji, znači taj toplički okrug imao je komisiju od strane vlade i na kraju njima su našli to rešenje da isplate, a ostalim konkretno Nišavski okrug, Jablanički okrug i tako dalje. Znači mi smo jedan problem koji je bio mali, 2008. godine to je mali broj ljudi, tužio to 8.500, sad smo došli do 100.000 i nešto više. Znači, svojom neaktivnošću i bez želje da rešimo problem, mi produbljamo problem, znači stvaramo još veći problem, čak moguće u to vreme i sa tim novcem koji se raspolagao da je raspodeljen svima, ili da smo rekli ljudi, mi razumemo sve to, ali dajte da to podelimo to što imamo, dajte da nađemo rešenje i da kažemo kako je to, a ne to na kraju dostavljamo neke spiskove dokaze, a to ne dostavljamo tokom postupka. I to iritira borci, iritira ljude, mislim, takav postupak, jer pravo jeste teško, ali pravda je uvek dostižna, potrebno je vreme i vidim nestrpljenje boraca, savet je, sačekajte, budimo strpljivi, na kraju doći će sve na svoje mesto i umesto tih 8, 9, 10 hiljada, sada treba se platiti 100 hiljada, dobit će njih 100 hiljada. Evo, to je naš problem, možda generalno u Srbiji. Prvo se ne dogovaramo, ne sporazumevamo, a onda kad se to proširi, kad se to produbi, onda više ne možemo da ugasimo to. Ne možemo, jer još ako odemo pred sudom, onda tu više priča nema. Znači, taj sporazum mora se ispoštuje. Na koji način, kako? Pa mi smo spremni da se dogovorimo i sporazumemo. Zbog toga će udruženje boraca i svi borci napraviti jedan tim pregovarački gde ćemo imati sve te ideje kako šta. Mislim da ćemo iz ove priče izaći, ali bit će pouka, velika pouka, da brzo, efikasno rešavamo probleme, da ne čekamo da oni eskaliraju i da umesto 10.000 imamo 100.000 nezadovoljnih. E to je, možda je to neka nauka i pouka kako da brzo i oni koji vode računa o svemu tome, sudije moraju da konkretno primene zakon, da ne očekuju da neko im drugi
sugeriše i kaže, već konkretno se drže zakona, da ne izvrćemo činjenice, nego činjenice kakve jesu takve, materijalni dokazi kakvi jesu takvi, mora da se, znači moramo to da se trudimo da pošteno i onako kako je, onako kako je pravedno radimo i razgovaramo i mislim da tu onda neće biti problema za sve nas učesnike. Hvala. Izvolite. Kolar, vidite ovako, manipuliše se sa iznosom u štampi i sredstvima javnog informisanja. Da će veterani sad upropastiti državu. Pa je pitanje da li se zna koji je to red veličina i da se uporedi sa nečim, kako se zove, od jednih ti pljački poznatih koji izlaze napolje svakodnevno. Da li ta suma doseže bilo koju od tih? Pa ovako, ako bi se držali ono što je isplaćeno borcima Topličkog okruga, to je između 250 i 300 hiljada dinara u to vreme. Znači imamo konkretno tačnu cifru, to su tim koji je vodila Vlada Republike Srbije, koji je formirala za pregovori tim udruženja i boraca. Znači mi imamo tačan tim. Znači to nam je polazna osnova, gledajte. Ako smo se pozvali na tu diskriminaciju, konkretno na to, to nam je polazna osnova. I tu, to je tih 250.000, 300.000 dinara. To je to. Koliko će biti ljudi, koliko će biti obuhvaćeno, normalno to ćemo onoliko koliko je bilo učesnika rata, onoliko koliko imaju knjižice, u vojne knjižice učešće u ratu, znači bez obzira da li je neko učestvovao na Kosovu, neko bio u Beogradu, neko bio u Vojvodini, svi su bili mobilisani, to je osnovno tako. Proglašeno ratno stanje, imamo pravilnik u to vreme, pravilnik SR Jugoslavije oko isplate ratnih dnevnica i jasno je. I to će biti nam osnovi i znači, odakva forma odakle ćemo da razgovaramo i pregovaramo. Koliko će biti, znači to je osnov, a koliko će ljudi dobiti, to je sigurno kada sve to, kada evidentiramo, skupimo sve te podatke, ja mislim sigurno će biti preko 100.000 ljudi. A to pomnožite puta 250-300.000 dinara, to je bilo ta polazna osnova. Hvala. Ono što ja imam, oko 100.000 ljudi je po udruženjima njihovo članstvo. A ono što sam čuo u Strasburu, možda vidite na onom snimku, 205.000 je bilo mobilisanih, koliko sam ono video i čuo. Možda proverite izlaganje moje, izlaganje Slavoljuba Carića, predsednika, agenta Republike Srbije u Strasburu. Da, hvala vam na ovim informacijama. Mislim da je Noa Treister inače autorka koncepta današnjeg razgovora i ove teze o državi bez društva i mislim, nisam video. Da li ima još pitanje za za advokata? Advokata, za to što on će da ide. Da. Tako da, pa da, mislim da je ovo što smo čuli obojilo ovu tezu o državi bez društva, onako i još jednom je podvuklo, pa izvoli. U više situacija zadnji godinu dana raznemo krugli stolovi i pre svega oko dnevnice. Vidimo kako prepleti pitanje ekonomija i pitanje politika. I mislim da jedan stvar što najviše je problematični da do sada nismo imali predstavnika ni veteranske udruženja, da ne kažemo ni antiratni aktivista da kaže da danas radnici i veterani politički su proganjeni. Da oni su bukvalno današnji disidenti. I da i to
je najglavni problem, zato što gajemo druga generacija ko znaje vrlo malo o tome što se dešava 80-ih i 90-ih. Njihovi života počine posle 5. oktobra. Sada oni treba da da preključi ta srednja klasa koja je stvorena posle 5. oktobra, ko uglavnom služi vlast kao eksperta, nema veze ako je to arhitekta, lekara, advokata, kulturni operatori, kreativni industrija, kako smo sada bavimo Sava Mala. Ko nauči da ne sme da pita ko je vlasnik. Ne sme da pita ko je vlasnik firma, ko je vlasnik zgrada i ko je vlasnik rata. Ne sme, svi pojedinačno su krivi za korupcija. Nema razlika među običan građanin i Miškovića. Ne sme da pita šta ima veze među vlasništvo i političke partije. I najgore ne sme da pita porekla novca. Odrazni ljudi po našem intervjuima, pogotovo sa antiratnim aktivistima, čuli smo da je Arkan ratni plačkaš i Bičković je dobar biznismen. I po tome, kad mi bavimo naše, da kažemo, dopunuća aktivnost sa radnicima, vidimo kako još ekonomski SPS je vlasnik Srbije. Ali to ne sme da pita. Da bi ne sme, da stvori situacija da to ne sme da pita. Treba da okrivi svaki radnik i svaki veteran pojedinačno. A ni do dan danas ni veteranske udruženja, ni razne organizacije civilni sektor još nisu jasno i glasno izašli sa zahtevom da država proglasi ceo 90-ih rata. Ako je to veteranski udruženje, većina njih misli da ako malo, da ne krene politička borba, oni će da dobije svoj beneficij. I većina civilni sektor danas je preključio tu srednje klasa i neće da talasi previše. Tako, mislim, još mi čekamo da dođe nekog i da sedi ovde na sto sa nama i da kaže imenovati to ratu. I to je i privatizacija i nacionalizam i rat. Hvala. Ova konstatacija da su radnici i veterani danas politički progonjeni disidenti, možda je trenutak da čujemo Lazara Stojanovića i njegov osvrt na ova pitanja. Izvolite.
Hvala. Prvo bih hteo da izrazim optimizam u odnosu na činjenicu da nas nema mnogo, što je razočarao neke na početku ovoga razgovora. Ne zato što je to samo po sebi dobro, uvek je dobro da reč stigne do više ljudi, nego zbog toga što to ima neke značajne prednosti. Prva je u tome da ljudi mogu da govore više, slobodnije, da imaju više vremena. A druga, koju smatram naročito važnom, je da se geometrijskom progresijom povećava mogućnost da vas shvate pogrešno ili da vas citiraju pogrešno ukoliko je to veći skup ljudi, jer svaki veliki skup, da ne kažem svaka velika gomila, da ne upotrebim neomiljenu reč masa, teži da se ponaša prema obrascima najmanje kompetentnog svog dela, a ne najkompetentnijeg svog dela. Tako bih hteo da kažem da najbolji razgovori kojih se sećam bili su u dvoje, a i oni koje čovek vodi sam sa sobom kad se stavi na papir ponekad budu dokaz da što je manje učesnika, to su šanse za kvalitet nešto bolje. Nazvati to ratom je pomalo rob te reči rat koja podrazumeva oružani sukob i onda se bavimo posledicama tog oružanog sukoba i onda otkrijemo da postoje antagoniziranja učesnika tog sukoba, recimo veterana, sa nekim drugim učesnicima ili ako hoćete izazivačima tog sukoba, reč je o državi, a činilo se dok je taj rat trajao da tako nešto nije moguće, dakle nije bilo logično očekivati tako nešto. Ta slika postaje nešto jasnija, barem u stvari podesnija za analizu ako se stavi u kontekst sukoba u okviru kojeg rat predstavlja samo njegov oružani deo, a daleko od toga da predstavlja čitav sukob, u kontekst sukoba koji može da nam objasni kao svoj integralan deo i ono što zovemo medijski rat i ono što je prethodilo velikom ratu na teritoriji bivše Jugoslavije, a to je privredni rat. I kako kopate dublje još mnogo štošta, ali u svakom slučaju reč je dakle o jednom trajnom sukobu koji je počeo pre oružanih dejstava, koji se nastavio nakon tih dejstava i za koji, ali to bi zahtevalo jedan poseban razgovor, ja mislim da u još vrlo velikoj meri traje. Dakle, ako je rat završen time što su završena oružana dejstva, ja bih opet tu bio pesimista za razliku od prvih reči u ovom obraćanju i rekao bih da oružana dejstva jesu završena, ali da sukob u punoj meri žestoko traje. To deformiše mnoge procese, to čini taocima tog sukoba ne samo veterane, nego praktično sve građane, i to je ovo poslednje što je gospođa Trajster rekla, sve nas koji ne smemo da pitamo, mislim, šta je sad ovo, objasniti mi u kom smo to mi sada sukobu koji zahteva da nije zgodno postaviti neka pitanja i kako to da se konfundira nacionalni interes sa državnim interesom tako da se svaki pokušaj da se ta pitanja otvore ili postave sudara sa zidom osude da je reč o nacionalnoj izdaji ili što mnogi nastoje da stručno obrazlože o izneveravanju državnog interesa. Veterani, a ne treba zaboraviti da je najveći deo svih oruženih snaga, ne samo u ovom ratu, nego manje više u svim ratovima koji se širom sveta vode, mobilisan, a nije dobrovoljački, čast dobrovoljcima, i da se onda ti ljudi nalaze u poziciji da takođe ne smeju da postave pitanje o smislu toga u čemu učestvuju ili da, ne daj Bože, dovedu u pitanje to kao jedan angažman i da kažu da oni to najradije ne bi radili, nego pod pritiskom biraju onu udobniju varijantu, valjda kao što se voda sliva nizbrdo,
lakše je verovati da je ono što radite dobro i da ste u pravu, pa se onda to pitanje i ne postavlja. E onda dođe vreme, i to naravno isključivo i redovno u izgubljenim ratovima, da se postavi to pitanje reparacija, od kojih ja mogu da kažem ponovo da veterani predstavljaju vrlo važan deo, ali daleko od toga da su jedini deo reparacija koje je jedna država koja ne želi da objavi diskontinuitet, koja nastoji da očuva, dakle, svoj kontinuitet, onda ta obaveza tih reparacija postaje vrlo teška i vrlo je nezgodno priznati ih, jer onda time moramo da priznamo da mi nismo u pravu, da smo uradili nešto loše i pogrešno, i onda su taoci te politike, te interesne grupe, dakle i veterani i oštećeni i porodice ratnika, porodice boraca i čitav niz drugih manjih grupa u društvu. Ima nešto za taj kontekst sukoba čiji smo taoci svi, a naročito veterani, što je možda još opasnija posledica. Kad god dođe do nekog sukoba, značajnijeg sukoba u svetu, ili ako hoćete svih sukoba, jer nema beznačajnih, onda to odmah postaje predmetom nekog svetskog političkog opredeljivanja i neke svetske političke borbe i prelazi u jednu višu ravan koju mi često i ne vidimo, a kamoli da je razumemo, a sasvim izvesno nismo u njoj nikakvi akteri, ne možemo da učestvujemo na taj proces. O tome ne sme da se govori. To možemo da vidimo kako u Siriji danas, tako smo to mogli da gledamo u vreme dok su trajali ratovi na teritoriji bivše Jugoslavije, pa i danas, da u stvari vi imate vrlo jake političke faktore, međunarodne političke faktore koji utiču na opredeljivanje, lokalno političko opredeljivanje u državama te bivše Jugoslavije, i to najjačim raspoloživim sredstvima koje su često ozbiljnija od rata, a to su sredstva ekonomskih pritisaka i sredstva dugoročnih privrednih projekcija, na primer sa tim gasovodima, sa tim krupnim investicijama i tako. E sada, ono što sam u stvari, zbog čega sam govorio sve ovo što sam rekao, jeste kako sada jedan veteran treba da se drži u odnosu na to. Nemojte, molim vas, da shvatite da ja pozivam ljude, veterane, na preispitivanje svojih političkih pozicija i ličnih uverenja. Ne, na to ima pravo svako i zapravo nije bitno kako se politički opredeljuje i kako na uzroke tog i posljedice rata gleda neko ko je veteran i ko je verovatno i nekako i bez svoje volje emocionalno uključen u jednu situaciju koja zahteva hladnu glavu i ozbiljno analitičko procenjivanje. Ono što međutim moramo da razumemo, to je da kao što imamo neku malu snagu, a to smo mi ovde i ljudi koji prate ovaj način opredeljivanja i razmišljanja, koja se zalaže da se pitanja prošlosti otvore i da veterani, na primjer, ne budu taoci bilo kakve dnevne politike, nego da dobiju ona prava koje im civilizovanoj i demokratskoj državi pripadaju, kao reparacija koju njima neko duguje, a ne koju treba da dobiju kao neko priznanje ili kao neki poklon, i da postoje sile koje se tome protive, pa makar nam se te sile i dopadale, makar mi obožavali neku crkvu, neku moćnu državu na svetu koja bi mogla da utiče na taj proces, ili neki moment u našoj istoriji, na primer stav Srbije u Balkanskim ratovima ili u Prvom svetskom ratu, to nije važno, ali je važno razumeti da će sva ta vaša pitanja, koja nisu samo sindikalna, ostati taoci crne ruke sve dok crna ruka kao politička opcija bude delovala na teritoriji
bivše Jugoslavije i dok se ona bude vezivala za nacionalni interes ili dok ona ne bude jasno razdvojena od državnog interesa države u kojoj nam se to događa. E sad, ako ljudi imaju snagi u sebi da stave u zagrade svoje političko opredeljenje i da kažu ovo je objektivan politički proces u kojima je jasno koja je prepreka na putu ostvarivanja naših prava, onda će uspeti. Nije važno koliko ih. Onda će iza njih stajati i Evropa i neka vrsta civilizovanog građansko-državnog opredeljenja i uporišta za te zahteve. I u krajnjoj liniji to građanstvo koje inače ima problem, dok se taj problem ne objasni i ne otvori, da shvati šta je položaj veterana. Eto, nadam se da nisam bio previše konfuzan. Hvala. Samo pošto imali smo neki redosled javljanja, pa da... Istoričar Ivan Becic se uključio u projekat imenovati to ratom najpre na lokalnom okruglom stolu o pitanju rata u prosveti u Leskovcu, zatim i na okruglom stolu na istu temu koji se odvijao ovde. Pa, da čujemo tvoj uvid, izvoli. Dobro veče. Mogu reći da mi se sam naslov Država bez društva zaista dopada iz prostog razloga što se slažem, kao što je već i Đokica pomenuo, da društvo kao prepoznatljiva celina sa jasnim ciljevima, normama i svrhom svog postojanja u Republici Srbiji danas ne postoji. Pre bi se moglo reći da današnje srpsko društvo predstavlja jedna zajednica interesnih grupa i stanovništva koje je u totalnoj apatiji. Zato mislim da i ne treba da čudi zbog čega je malo posećenosti svim ovakvim događajima, bez obzira ko ih organizovao, jer ovo nije slučaj samo sa ovim centrom, to je slučaj sa drugim, da tako kažem, organizacijama koje pokušavaju da nešto promene. Jednostavno, svedoci smo toga da se živi u preko 20 godina veoma traumatičnih, u godinama borbe za golu egzistenciju, u godinama gde se ljudi jednostavno trude da prepoznaju ili su pak izgubili svaku šansu da prepoznaju ne samo svoj kulturni, socijalni ili već koji identitet, već su jednostavno izgubili čak i nacionalni identitet. Jer mi imamo slučaj da ljudi koji su se dojuče kleli u jednu naciju, jednu državu, su postali perjanice nečeg sasvim drugog. Dakle, jednostavno to traganje traje predugo, to traganje je skopčano sa onim egzistencijalnim što najviše pogađa, ali po meni, jedan od osnovnih razloga zbog čega današnje društvo u Srbiji ne funkcioniše onako kako bi trebalo da funkcioniše, je i taj što je jugoslovensko društvo nestalo, a novo društvo se nije formiralo. Ono sa čim se ja lično, kao istoričar, verovatno je to posljedica struke kojom se bavim, ne slažem sa onim što je izneto i sa onim što sam čuo, to je da se za osnovu razaranja srpskog, odnosno jugoslovenskog društva, uzimaju kraj 80-ih i početak 90-ih godina. Naime, razaranje Jugoslavije i razaranje jugoslovenskog društva krenulo je dosta ranije. Neke stvari vidljive su već početkom 60-ih godina, a javnosti su postale poznate nakon 8. kongresa Saveza komunista Jugoslavije 1964. godine. Naime, već tada je bilo jasno da postoje velike razlike u viđenju budućnosti i u viđenju jugoslovenskog društva. Ono što se nameće nakon ovoga kao pitanje je to kako je onda još četvrt veka to društvo i ta država uspela da opstanu. Naime, stvari su suštinski, da tako kažem, jednostavne, iako te stvari nikada nisu jednostavne. Mi imamo bum 70. godina, jedan dobar standard, jedan standard koji nije zaslužen predanim radom, mada su ljudi zaista mislili i verovali da su toliko stvarali, tim ulaskom u srednje razvijene države, što se isto potencira, ali je bilo prvenstveno politička, a ne ekonomska volja, i ogromnim zaduženjem na strani. 1970. godine SFRJ je dugovala 2 milijarde dolara, 1979. je dugovala 15,2 milijarde dolara. Eto tog buma. Sa druge strane, sa ovim ciframa kada se barata, danas mnogi greše,
ne uzimaju u obzir ogromnu inflaciju. Verujte mi, na ove cifre možete slobodno dodati jednu nulu da biste preveli to koliko danas u suštini vredi. Dakle, radi se o ogromnim parama. Početkom 80. godina već je država zapala u ozbiljnu krizu, već su počeli otvoreno i da govore o toj krizi, počevši od mandata Milke Planinc, jedine žene premijera u SFRJ, gde je postojao čak i plan njene likvidacije zbog toga što je izašla sa time da je Jugoslavija bankrotirala, ali je država i dalje postojala. Postojala je, možemo, ono što slobodno, mislim, može da se tvrdi sa istorijske strane, zbog toga što su uslovi u okruženju bili takvi. Naime, još uvek imate dva bloka. Ono što politički vrh nije shvatio ili nije želeo da shvati, to je da su se krajem 80. godina desile ogromne promene u svetu, i to prvenstveno u Evropi. Naime, prvo nestala su dva bloka, zatim došlo do ujedinjenja Nemačke. Jednostavno, sistem koji je postojao od 1945. godine i od Jalte je nestao. Postale su dve mogućnosti. Ili da se dogovore, prvenstveno mislim na političke vrhove, jer oni su odlučivali, oni su ti koji su snosili najveću odgovornost, ili da dođe do rata. Primer dogovora možete vidjeti u pitanju Čehoslovačke. Stvaranje prvo Češko-Slovačke, pa onda Češke i Slovačke. I drugi primer je, nažalost, slučaj bivše SFRJ. Zbog čega smatram da je lično veoma bitno izučavati jugoslovensko društvo? Ne samo zbog toga što je jedan od svetski priznatih historičara, engleski historičar Edward Card, rekao da je najbolji putokaz u proučavanju društva određene države proučiti šta istorija tog društva nije, o čemu istorija tog društva nije pisala. Mi ove teme uopšte nemamo obrađene. Kad kažem mi, ne mislim samo na Srbiju, mislim na čitav Balkan. Jednostavno to se izbegava, jer to ruši sliku koju su političke strukture u svim sada nezavisnim državama, a bivšim članicama SFRJ stvorile. Tada će se videti da nije samo onaj drugi kriv, nego je krivi neko drugi. Odnosno da smo krivi i mi svi, sami, odnosno naše društvo. Jugoslovensko društvo treba izučiti, između i ostalog, zbog toga da bi se današnje generacije mogli identifikovati. Naime, one gube svaku vezu sa svime što je nekada krasilo jednu zajedničku državu. Dok sam radio kao profesor u školi, mogu vam reći da je za mene bilo frapantno da u školi koja je sastavljena od svih odlikaša i tako dalje, koja odnosi mnogo medalja, diploma na takmičenjima, većina učenika nema pojma, na primjer, koji je uopšte glavni grad Bosne i Hercegovine, Makedonije i tako dalje. Njima su mnogo bliže modne piste svetske, gde se nalaze, gde su sedišta, gde su jednostavno, odakle su koji poznati klubovi i tako dalje. Razumem ja i da su se stvari promenile u smislu, na kraju krajeva svi mi smo pratili te događaje, ali smo barem i znali šta se događa oko nas. Kad kažem ovo, to nije samo otuđenje od bivšeg prostora SFRJ, to je međusobno otuđenje. Jer verujte, ono ne traje do granica Srbije, pa posle toga se gubi. Ono jednostavno traje u okviru same Srbije. Ukoliko pitate 90% građana Srbije da jasno definišu, primjera radi, gde se nalaze Leskovac, Kruševac, Pirot, ja vam tvrdim da neće imati pojma. Lupaće tamo negde dole, negde gore i tako dalje. Jednostavno neće moći da opišu. Jugoslovensko društvo jednostavno treba izučiti iz prostog razloga, jer ne možete shvatiti društvo u kome vi postojete ukoliko ne shvatite društvo iz koga je nastalo vaše društvo. Zato su to stvari o kojima bi trebalo pričati. I onda na kraju samo jednostavno smatram da bi na taj način mogli da prenesu i neke vrednosti koje su bile dobre u tom društvu. Jer onda bi mogli da shvate da se jedan društveni sistem ne sastoji samo kao danas od jednog čistog materijalizma, o tome da je mito nešto najnormalnije, o tome da je nepotizam nešto bogom dano i da ukoliko ne uđete u neku političku stranku, vi ništa ne možete napraviti. Hvala. Hvala, Ivane. Idemo, redosled javljanja je bio ovakav. Toma Đorđević, Brada, Staša, Aleksandar Kraus, čisto samo Tomo. Tomo, izvoli. Ja sam Toma Đorđević, radnik veteran, potpredsednik udruženja Rakovice veterana, koje je najveće udruženje
veterana Savez Srbije 91-99. Pa šta bi ja mogao da kažem? Ja bi mogao da kažem da ovo društvo koje je sad na sceni i kako je došlo do promene i stvaranja ovog društva, to je počelo od 89. kad su radnici učestvovali u društvenoj imovini preduzeća i države 70%, da je ovo na našim prostorima sa možda i uticajem i strani i domaći krugova dovelo da se opljačkaju radnici i seljaci. Izbijanjem krize na našim prostorima Balkana, mi smo radnici koji smo imali 70% vlasništva u preduzećima i to, odvedeni na ratišta, uvedeni u ratne sukobe. Posle ti ratni sukoba, kad smo završili to, ostali smo bez radni mesta, bez svojine u tome, pošto je promenjeno i to, više nismo bili učesnici 70% kapitala u tim preduzećima, neko nam je dodelio 30%, a ti 30% isto nismo bili vlasnici, neko je drugi odlučivo da li možemo prodati svoje akcije ili ne možemo i kome i kad i kak. Posle uništenja ti naši dobara koje smo stvarali 35-40 godina, otišli smo na ulicu, na biroje, u penzije ili pod zemlju. I šta je najveća poenta? Najveća je poenta što smo uvučeni u ratne sukobe da bi se lakše raspodelila naša radička i istečena prava, kapital koji je bio ogroman, koji je u to vreme radnici su imali kapital 70% u društvu. To su sad uzeli pojedinci. Mi radnici nemamo nikakva prava, čak ni plate ne isplaćene, čak ni pensioni staž povezan i što je najgore, što su nas odvukli u te ratne sukobe i učešćem u tim ratnim po mobilizaciji, neko od tih koji su prigrabili taj kapital, prozvali su nas ratnim zločincem, niste ni mogli da kažete da ste učešćem u ratu, da ste veteran. Pa šta je još najcrnje, što su vam uzeli ekonomsku sigurnost, uzeli vam radno mesto, obrukali vas pred porodicom, pred decom, a zahvaljujući ovim okruglim stolovima i ovim što možemo da skinemo ljagu sa nas radnika i veterana i sutra unuka i praunuka, da mi nismo bili ratni zločinci, jer čim ste rekli da ste bili učesnik u ratu ili mobilisan, neko vas je prozivao ratnim zločincem. Zašto ste se odazvali? Iako je tadašnji zakon i tadašnja država po tom zakonu mobilisala, da li milom, da li nasilno, vi ste otišli. Hvala, to nam i ne jeste negde jedan od ciljeva na projektu, ono, istrajavat ćemo i dalje. Da. Gospodin Bradić iz ratni veteran iz Niša. Izvolite. Hvala.
Dobro večer, predstavljam se već. Seo sam ovdje da me bolje vidite i ja vas da vidim. Neke ću stvari možda da ponovim, ali uzeo sam reč da bih rekao nešto organizatorima. Najdobronamernije. Na početku sam bio skeptičan prema ovom projektu i mislio sam ko zna koji je cilj ispod, ali sam eto došao da čujem, međutim malo po malo shvatio sam da država ne rešava neke probleme i da je ovaj nevladin sektor koristan kao, da kažem, neki korektiv nekih stvari koje se dešavaju u zemlji, neki pritisak da neki nešto zvanično urade. I shvatio sam da je ovo korisna stvar i za demokratiju i za itd. Međutim, metodološki, ja sam malo ograničen, što kaže ono vojno grlo, ali hteo sam ovo da kažem. Metode kojima se nešto želi postići nisu mi baš najjasnije, zato što ne vidim neku efikasnost koju ja očekujem. Znate. O svim ovim problemima možemo da govorimo kao istoričari, kao sociolozi, kao političari, kao šta znam, čak smo ovdje imali i psihijatre i lekare za PTSP i tako dalje, razne korisne teme. Znači, ovaj problem može se razgleda sa raznih strana i čuo sam mnogo pametnih govora i pametnih ljudi. I ja se ovdje ne javljam da dokažem da sam ja pametniji od svih njih, nego sam samo ovo htio da kažem. Trebali bi, recimo, jedan put, to je moj predlog, recimo gospođi Borki, ako je ona to organizuje ili koja to već organizuje, da ako rešavamo pravna neka pitanja, da se skupe neki eminentni pravnici pa da vide pravne posljedice ili pravne uzroke i posljedice, pa da tu nešto naučimo i dođemo do nekih, recimo, zaključaka koji su, da kažem, sigurni i opipljivi, pa onda iz oblasti u oblast. A ovako imamo razne sagovornike, bude jako interesantno, ja uvijek dođem i čujem nešto pametno, ali nikad ne ostanemo na nekom čvrstom zaključku da nam ovaj skup bude kao neki svetionik prema kome ćemo svi da se, da kažem, upravljamo i da nam on korisno posluži u našem delovanju. Znači, mi nikad nemamo neki zaključak kao neki zadatak na čemu ćemo kasnije da radimo, dok se ponovo ne vidimo u svojim organizacijama, sredinama i tako, nego se ovo svede na diskusiju, svako kaže šta misli, i posle toga se raziđemo bez ikakvih obavezujućih, ne ono na potpis, ali onako moralno, da kažem, da znamo šta ćemo da radimo. Ja nisam stručnjak ni za šta od tih oblasti, osim možda malo u vojnom slučaju. I hteo sam samo još ovo da kažem i s tim završavam. Baš mi je drago da se gospođa Borka vratila, uzeo sam riječ zbog nje, a ona je bila izašla, srećno se vratila. Nešto malo se razumem u neka vojna pitanja, pa se nekad dotaknemo tu. Ali je vrlo opasno kad nešto radimo, a ne razumemo zašto se nešto odvijalo. Ni u pravu, ni u ekonomiji i tako dalje. Profesor Đokica, zahvaljujući njemu mi se upale lampice, pa sam nazreo uzroke raspada Jugoslavije i sad mi je to malo jasno i gospodine priča o tome. Ali da vam kažem nešto, kad se ne razumete u nešto, bolje da ćutite. Što rekao Ludwig Wittgenstein, ako o nečemu ne možete govoriti jasno, o tome treba ćutati, jer samo unosite zabunu. Kad neko ima jedan sat, zna koliko je sati, kad ima dva, tri sata, kad ima dva, tri sata, nije siguran. Dobro. Za tu reč jasno, mislim da, nisam siguran, ali mislim da je tako. Ako se ne može... moguće. Malčice smo izašli iz teme, gospodo, pa predlažem da polako privedete kraj. Evo, Ivane, završavam. Imam jednu situaciju koju se, da kažem, prisustvovao, a koja se loše interpretira. Rat, recimo, u Bosni, radi se o onome što u našoj javnosti se pominje kao blokada Sarajeva. Blokada Sarajeva. Opsada Sarajeva. Istina je malo drugačija, ali nosi štetu ta interpretacija. Ne postoji opsada Sarajeva, postoji ovo. Da su u jednom udaru, da kažem, kristalna noć ili noć dugih noževa i kako ćete, Srbi za noć počišćeni iz Sarajeva, ko je uspio da se spasi, to je zaglavilo preko Trebevića kroz šumske puteve ka Palama, kolona po šumskom putu, zamislite.
Od onih 220.000 nema više od 2.000 danas dole. Problem je što su sva srpska sela okolo. Znači, sva okolina Sarajeva je srpska. I ljudi su se zaustavili gde su mogli, sa porodicama i tako dalje, ojačali to, napravili neke rovove i branili ove da krenu za njima dalje. Znači, čuvaju neke odstupnice. Tako je uzbrdo i Sarajeva sa svih strana i onaj klanac Miljacke, da ovi nikad nisu mogli da iziđu gore na plato i da teraju dalje. A imali su bar 150.000 vojske u Sarajevu. Znači, imali su od tih pola miliona i više, mogli su da guraju ne do Drine, nego i preko Sandžaka i preko Makedonije i da naprave tu zetru za koju sam ja, kako se kaže, odvajao jedno vreme od plate, a nisam znao šta je zetra, zelena transverzala, od Turana do Jadrana. I da se nalažemo, to im je bio cilj. Ali vidite ovako, oni nikad nisu uspeli da se popnu gore, a ovi nikad nisu uspeli da se vrate u svoj grad. I posljedica toga je da je Sarajevo čisto. Znači, Srbi su izbačeni iz Sarajeva, a mi pričamo o opsadi Sarajeva. Ne, nego su ljudi hteli da se vrate kući, nije im dozvoljeno. Znači, tu se front stabilisao, ali to nije namera, niti je politička, niti vojna, nego to je tako ispalo. I tu smo sad platili. A druga stvar, hteo sam samo da postavim to pitanje. Da su slučajno probili na Zlatištu ili gore na Kozijoj Ćupriji, pa krenuli ka Palama, Sokot. Pale nema 10.000 da skupi nikako. Ni Stokolac, ni Rogatica, ni Višegrad. Nema šanse da ih neko ukoči. Šta bi bilo sa Sandžakom? Šta bi bilo sa Kosovom? Oružani masovni ustanak? Šta bi bilo sa Zapadnom Makedonijom? Mislim da oni koji su izginuli i sahranjeni na Malom Zajetilniku u Sokocu, na vojničkom groblju, tih 3.000 i nešto momaka sa Romanije, ti su spasili istoriju Srbije. Niko im od nas nikad nije ukazao ni reč, kako se kaže, poštovanja. Mi te ljude zaboravljamo, a odbranili su nam budućnost, što se kaže. Treba se gledati sa više aspekta. To je bilo to poslednje pitanje. Samo pokušavam ovo. Ajmo da osvetlimo tačku po tačku i da dođemo do nekih zaključaka. I da se držimo tih zaključaka. Jer ovako, ja prvi put čujem o nekim pravnim aspektima, ali ništa mi ne znači kad ne dođemo do nečeg čvrstog čega možda se držimo. Razumeli smo pitanje, da. Hvala. Neću više da vas zamaram, hvala vam. Staša Zajević, žena u crnom, izvolite. Pa ja ne znam, ja se baš bojim da ću reagovati veoma da uznemireno zbog ovoga što smo sad čuli, ne ja, nego i muškarci oko mene, mislim, da kažemo. Zašto kažem muškarci? Zato što, mislim, neki muškarci su naši saveznici od početka, prvo zato što su odbili da učestvuju u zločinačkom pohodu i agresiji, mislim. I no je da mi to nismo nazvali ratom, nego smo nazvali i do današnjeg dana, bez obzira na presude Haškog tribunala i oslobađenje od komandne odgovornosti, agresorskim pohodom. Tom agresorskom pohodu su učestvovali kao topovsko meso samo za 6 meseci od oktobra pa do oktobra 1991. pa do februara 1992. godine 100.000 muškaraca je u Vojvodini bilo mobilisano i te cifre ne znamo današnje, 145.000, mislim, samo do maja, a 10.000 je bilo pokrenuto sudskih postupaka, dakle, da je broj muškaraca koji su odbijali da idu u rat, nije mogao ni da stane u sve zatvore, ne samo na teritoriji Srbije, nego na bivšoj Jugoslavije. Tako, nije postao samo agresorski pohod, nego je postao i otpor tom pohodu, mislim. Ali čini mi se nekako da, što kaže Jaspers, mislim, dok ne priznamo taj poraz, teško možemo da poraz da je, to je poraz, mislim, zato što je poraz bio, mislim, to poraz je u tome da smo izgubili rat i da je te, da je izgubljen, ne mi, nego da je zapravo, mislim, da je Milošević, to moram da ponovim, ovo je banalno zamereno, ne samo zato što je izgubio ratove, nego zato što nije dobio, mislim, da. I do današnjeg dana mi vučemo ogromne posljedice toga, tog nepriznavanja poraza, između ostalog, i neću mnogo da širim, zato što je to jako, zato što i to dokaz da se radi o
agresiji, jeste činjenica da je Aleksić, advokat, pokrenuo tužbu samo onda kad je Srbija bila zapravo za one muškarce, mislim za veterane koji su bili žrtva globalnog militarizma. Kakav je god naš sad odnos prema NATO paktu, nema veze. Znači, globalnog militarizma. A kad smo mi bili akteri tog militarizma, kad smo osvajali, i odnosno kad je odavde išla agresija, za te muškarce, za njih, oni su žrtve nepriznatog zločina, odnosno pretvoreni u saučesnike, u taoce tog zločinačkog agresorskog pohoda, za njih ne postoji nikakva pravda. Ne postoji ni priznanje. E, to je jedna jako bolna tema za nas koji se bavimo i pitanje, i nije to nikakvo teorijsko, i nije to pitanje srednje klase, jer je posledice nepriznatog zločina su sve prisutne na svakom koraku, mislim, u Srbiji, i zato što su, da nisu te posljedice tako strašne, ne bi u jednoj od najvažnijih zakona, jednih veoma važnijih zakona inicijativa, i ovom priliku moram da se podsjetimo Biljane Kovačević Vučo, prigovor savesti, dakle, učestvovale su žene bez obzira na ideološku orijentaciju u čitavoj Srbiji, u 50 gradova smo imale kampanju i baš zato što su žrtve prve tog militarizma, one su tražile da njihovi sinovi ne budu više topovsko meso. I što se to javno na televiziji ne objavi, na udarnim vestima, da svi ljudi to čine, da se vrtimo kod dnevnice, se vrtimo koliko godina u nas. 12, 13. I to samo od 99. koji su mi svoj 99. Gde su svi oni drugi. Pre toga, koji je objavljen rad, a bili su na Kosovo. 98, 97. A šta sam još nešto teo, što se tiče istorije i približavanje problema veterana, verujem da ova mlada nama i mnogi mladi imaju po nekog ko je negde učestvo, a ne priča o svojim problemima. I razumem zašto ne priča, i razumem zašto mladi ne razume takve ljude, zato što nemamo kontakt sa njim. Postoje razne ove, kako se zove, aktivnosti kroz koje možemo da se zbližimo i da jedno drugima saznamo bar ono što nas muči, što njih muči, da bi se razumeli. A dok svi svaljujemo krivicu na nekog treći, četvrt, ko je izazora, ko je gazda ovoga, ko je gazda onoga. Ako svi vodimo politiku, ako svi radimo nešto što nije u našoj mogućnosti, onda ne vidim društvo u narednim godinama da će biti bolje nego što je sad. A istina o ljudima koji su činili zla, nisu svi, se može i zna, može se da proistekne za neku deceniju, tako da nam treba okrivljivati sve muškarce koji su učestvovali, neki učestvovali su i žene. Pa možda su oni i teže zločine nanele nekome muškarci. Dragan, iz vas kod se nemaš na drugi cilj, ti mi su vlaku trebali kraj, da već i izvinjam se, imam da se nemam ispadno, pa da izvolite. Dobro večer, ja sam Dragan Trajković, inače, te nam rada Srbije. Ja sam ovo dobro izazvan od strane ovog aktiviste, što kaže gospodina isto koji je predstavnik Viki, što je rekao, on nas poziva u zemlju polje da se mi pijemo s huliganom. Huligane treba da rešava da država, a ne mi veterani. Mi veterani smo se toliko bili da nam i žene u crno zamere. Pošto smo mi ti krivci kao muškarci i večito ćemo da ostanemo muškarci krivci. Ali mi imamo slučaj u Leskovcu kad je majka zadavila ćerku. A te žene se nisu uopšte odnosile na nigde u nikakvom intervju. Ja imam prijateljicu Ivanu Ristić iz Raskovca, iz njihovog društva,
nigde na njenom profilu nisam pročitao da žali za to dete što ga majku dala. A oni, one, imaju pravo da odu u Srebrenicu i da napadaju samo srpske veterane. Ne odlaze u Bratuncu. Da isto kažu muslimanima da brane one srpske žrtve od strane muslimana. Mi svi to znamo da su bile na obe strane žrtve. A ne mogu te ljude da shvatim da gospodin ispod nas proziva veterane ti nemaju neki boj sa zemlju polje. Što je svašta? Što taj gospodin dođe u zemlju gde moja četka stanuje, pa da vidi sutra kad mora telohranitelje da stavi na ulici, da brani svoje dvorište od pljačke tog tih istih Roma. Jer ne sme dvorište preko nedelje da ode na vikend dok stavi prazno zato što pred kapiju prodaje robu, ne dozvolja. Ko zna? Jer dvorište ko stane prazno, on iznosi sve iz dvorišta. Ili napravio javni već u njegovu dvorištu. Proti toga niko iste digli priču, a to godinama traje. Ovo se sad desilo u zemlju polju, žalim slučaju. Ne podržavam, ni podržavam muškarca koju bije ženu pod nikakvim kriterijima. Ali ove stvari stvarno su nužne da udarate na jednu populaciju, direktno na mušku kao žene, i vi, gospodine, da terate veterane, pa to ni partizani nisu činili. Možda i jesu, ja i ne znam. Možda i jesu, ja i ne znam. Ja sad pri kraju ovog projekta mogu samo da se zahvalim gospođi Noji i gospođi Borki. To sam imao da kažem, hvala vam. Meni se čini da smo se u nekoj poslednjih komentara približili opet glavnoj temi, glavnoj metodologiji projekta, to je imenovanje. Samo tri primjera, recimo da je država Srbija agresor, da su u zemlju polju fašisti na delu i da je recimo u Sarajevu, da je opsad u stvari bio neka vrsta odbrane onih koji su iz Sarajeva proterali. Ja ću samo par referenci koje omogućavaju kompleksnije čitanje tih izjava, recimo tome da je država Srbija, ali su pitanje, mislim, da je Srbija, da li je Srbija država. A to što je ono što su republičke strukture učestvovali u tome, to je jedna složenija problematika koja ne dozvoljava ovako simplifikovane izjave Valjevskog doba. I ja se pozivim na knjigu Dejana Jović, koji je detaljno analizu dao institucionalnog aspekta raspada zemlje i ulazka u rat. Druga stvar za fašistu u zemlju polju. Ja mislim da to više fašisti. Ponašanje može biti fašistojno, može imati mnoge fašističke elemente, ali fašističko nasilje pre svega podrazumeva organizovanost, planiranje, pripremu. Mislim, bar prema ono što ja znam sa terenu, znači pripremu na neke aktivnosti tamo, mislim da nije bio slučaj. I pozivam se takođe na knjigu profesora Kulića o fašizmu, gde se jasno razdvaja šta je fašizam, šta može biti fašistojno ponašanje, šta može biti spontana fašistojnost, a šta je ideološki utemeljena i politički sprovođen fašizam. Što se tiče odbrane Sarajeva, ja verujem da ima ljudi koji su tako to doživjeli, da postoje ljudi koji su bili na ratnim položajima iz takvih ličnih i subjektivnih situacija, ali ono što se tamo dešavalo tokom rata prevazilazi stotinama puta, da tako kažem, nešto što bi se moglo zvati ličnom odbranom ili odborom nekoj drugoj zadećne strane. Mislim da se tu, da podvučem, da se radi o nekoj vrsti parcijalnosti i tačnosti u imenovanju onoga što su uzroci i posledice rata, da je važno shvatiti da ne postoji konsenzus uopšte o uzrocima, prirodi i posledicama jugoslovenskih ratova, dok sa druge strane postoji imperativ insistiranja i na ovim vrstima artikulacija kao što su agresija od strane države, fašističko ponašanje, jer se to izbegava, jer se to planski izbegava, tako da je to neka važna vrsta proboja, što ne znači da bavljenje tim problemom se zaustavlja na toj vrsti imenovanja.
i da ta terminologija koja je samo parcijalno tačna, a obstojava u političkim debatima kao neophodni novi orijentir za razumevanje zajedničke prošlosti, reflektuje u stvari parcijalna prava, parcijalne pravne aspekte kao odraz hegemonije parcijalizovanih interesa. I samo da se ovaj, još jednom osvrnu ono što je profesor Jovanović rekao, da ovaj, društvo ne postoji, da smo se pretvorili u zajednicu. I ja razumijem da postoje teorijsko opravdanje za takve interpretacije, ali nikako ne bih delegirao uopšte na pojam države svu odgovornost i time na neki način abolirao sve, pa i nas da kažem u civilnom društvu od ovakve i onakve nemoći, aktivne ili pasivne participacije, neke sad proizvođenje nekog imuniteta za nas koji govorimo o tome i koji onda na neki način se distanciramo od svega ono što se desilo, u cilju tačnog imenovanja, ovakve diskusije moraju da se nastave, i tek onda kada budemo shvatili kakva je priroda tog rata bila, ne njegov formalni završetak i formalni ishod, nego kakva je njegova priroda u ekonomskim i političkim kategorijama koje su univerzalne, moći ćemo da diskutujemo o tome. Inače, konflikti i kolizije su konstruktivni, ovo čak što se dešavaju, ali ne izlaze na taj politički nivo koji nas vodi dalje u razumijevanju interpretacije. Nemačke koja prisila tu istoriju i se uvijek
pojavila kao prva živa žrtva, do dan danas nema društvo, do dan danas nije razmišljeno sa time i do dan danas je to pozicija, mislim, koja i hapsi čitalo to društvo i ne damemo nikakvu formu da se tu oslobodi, da se govori i da se agira. Znači, taj društveni intrig međugeneracijski konsenzus mora da se produkuje. Ja mislim da je jedan projekat gde veterani rade zajedno sa Romima koji su isto ovde kao posledice tog rata jer su se borili i na srpskoj strani i zato su proterani iz Kosova, iz Bosne, iz Hrvatske, da bi to bilo jedan od najjačih udara koji bi mogao uopšte da se nešto da promeni, nešto da uvede jednu novu tradiciju socijalne interakcije koju bi novu socijalnu interakciju malo etablirao i doveo sigurno bolje nego rezultate u rešavanju viših stvari. Hvala. Hvala se nam izveša i onda današnje makar. Ne slučajno, zbog tog dominaranja, zbog tog policanja koje je opštije imalo, u njoj je bio moguć jedan hajder koji u sredinama, koje su bile spremne da se suoče sa zločinom koji su počinio, praktično nije bilo moguće ili je barem bilo oslabljeno i onemoguće. Ja sam zapravo zahvalan okolnostima što je prilog gospodina iz Niša koji je nosio objašnjenje toga šta se u Bosni događalo, pokazao upravo ono što sam u prvom delu svog izlaganja hteo da pokažem, da to kažem. Dakle, mi se ovde bavimo pravima veterana. Prava veterana ne zavise od političkih uverenja tih veterana. Može da misli, da deluje šta god hoće, on ta prava ima i mi se za ta prava zalažemo. Ja još jednom pozivam na identifikovanje one sile koja gura veterana po tepi i koja sprečava da se o tim pravima govori. To što će mnogi veterani voleti te koji guraju po tepi i istovremeno se žaliti zašto su gurnuli po tepi, mislim da oni imaju, to će možda gospodin Kralj najbolje ovde među nama razumeti, oni imaju psihološki problem. Oni imaju problem kognitivne disonance. Međutim, ovo nije forum gde mislim da bi bilo korisno, gde bi bilo dobro da otvaramo interpretaciju istorije, o kojoj se verovatno nećemo složiti, pa ja se svakako neću složiti sa ovom interpretacijom rata u Bosni, ali jesu forum gde treba da podsjetimo ljude da su oni koji sprečavaju njihova prava upravo komponenti one koncepcije da se da. To je jedno. Hvala. Hvala. Ne biti. Radi se, čim dobro. Pa ne bih htio da sad ovo zvuči kao zaključak ove diskusije, mali prilog samo. Mi kad smo imenovali ovaj poslednji skup država bez društva, odnosno koje vlasnik rata, upravo smo imali i neku vrstu anticipacije da će u poslednjim ovim, da kažem, završenom doći po, naravno, svih ključnih debata koje su se ovde vodili i ovo što se dešava u zadnjim, tako kažem, minutama, ovim je zapravo ono što pokazuje sam Aleksandar Kraus je lepo pokazao koji rat traje među veteranskim udruženjima, praktično unutrašnji rat. Znači, SUBNOR, učesnici rata 90-ih, samoorganizovana veteranska društva, društvo istine u vojno-oslobodilačkoj borbi, antifašisti. Imamo pet subjekata unutar da kažem, jednog istog polja, koji se i u istorijskom i u aktualnom smislu vode unutrašnje ratove oko toga ko je zapravo, čija interpretacija rata je dominantna. To je ono o čemu mi govorimo. I tu je najvažnije pokazati i ono što smo probali zapravo da pokažemo da je od praktično kraja 80-ih, početka 90-ih država permanentno vodi rat protiv društva. Ovo što smo rekli da, država, da je ova država bez društva, mi ne kažemo da ovo društvo nema unutrašnje konflikte koji zapravo pokazuju njegovu zapravo živost,
ali da ti konflikti nisu vidljivi i da su oni zapravo deo, kako lepo Nova rekla, obstrukcije srednje klase, da oni postaju vidljivi zapravo, jer ovi svi sukobi o kojima sad govorimo postoje. Oni su deo radničke borbe, samoorganizovanih radnika, samoorganizovanih veteranskih društava za principni zajedno. Sve borbe postoje. Zašto oni nisu deo? Zato što ne postoje u Beogradu advokati, na primjer, koji će reći da su radnici politički progonjeni danas. Nema. Jednostavno nema. To političkoj ponudi. Niti ne postoji deo univerziteta, niti deo, da kažem, akademske zajednice koje će nešto tako iskazati. Ne postoji. Srednja klasa je dominantno deo aparata sakrivanja politike rata i politike privatizacije. I to je ono što je ključan problem. Mi sve vreme pokušamo da napravimo, da proizvedemo, da indukujemo, da prozovemo progresivnu srednju klasu, da je proizvedemo, bukvalno, to je, to se proizvodi kao i sve druge, ili revolucionarno, ako je moguće, ali tako nešto u Srbiji trenutno nije moguće. Ona je potpuno skoncentrisana da služi aparatu koji sakriva sve društvene borbe. Te društvene borbe postoje, one su aktuelne, ali se ne vide upravo participacije srednje klase u to da se to sve sakrije. To je, tako da kažem, deo uspešne borbe države protiv društva u kojoj je država rentira bukvalno srednju klasu da je služi u ovom momentu i ona to verno radi. I to je taj, tako da kažem, nesreća društva u Srbiji, jer ne postoji progresivni deo srednje klase koji će jednostavno reći veteranska i radnička prava su ugrožena, oni su danas politički progonjeni, dajte da koncentrišemo na to da te političke i ideološke borbe postanu vidljive i deo ovoga sveta. Ne, svi učestvuju u sakrivanju čitavog tog korpusa problema. Nažalost, nalazimo se u društvu, koje država drži pod permanentnom, da kažem, ratnom opasnošću i vodi permanentan rat protiv društva. To ko nije svestan, da preko samoorganizovanih grupa, preko njihove saradnje, jedini je način da se ovo društvo oslobodi, mislim da ćemo biti u velikom problemu. Hvala vam. Hvala, što je učak je serviran. Evo, to je da ipak prosi zvrci Jovanović zaključi. Hvala, već je u ovom za mladih trši, on je 80% ono što sam rekao da kažem, također je mladih. I u toliku će ja kraće govoriti, apsolutno se slažem s njima, če vam se govori, znači tu sve nekako sve, ako se ne vada, Marks je sasvim fin iz vodu, da zivo fin iz tri, i nije reagije, je ovo fin za... Ja ti nešto pucija, ništa te ne... Pucka, ne pucaš ti ne gori. Ja se čuje sad. Sada bolje? Bolje. Dobro. Dobro. E tako. Dakle, znamo iz literature šta je sve da klasi koja je na funkciji. Malo ću preskakati, pošto je malo vremena i nisu mogućnosti da pravim bilo kako kontinuitet u ovom čemu. Tačno je. Romi su prljavi, tačno je. Romi kradu, tačno je. Romi nam smetaju, tačno je. Ali ja ne znam nijednog Roma koji je ovako za sekund izvrtao 11 miliona evra da ga pusti iz pritvora. Ovu zemlju nisu ujadili Romi, nego Srbi koji se zovu Mišković i tako dalje i tako dalje. To moramo svakako da znamo. A to što su Romi na totalni, oni nisu na margini, oni su bačeni se margini napravili, iznad ovoga društva. To što oni na sitno kradu, to su strategije preživljavanja u jednoj sredini, jednom narodu koji ih nije prihvatio još od 11. i 12. veka s ovim ovde. Dugo je to priča, 30 godina se čine, pa je vlastno to toga. Dakle, poziv da idemo i da stanemo rame uz rame, stanemo smrtve, jednim izuzetno humanim i ljudskim pozivom. Sam sam često bio u prilici da u Nišu, kada su isto takvi fašisti, nisu fašisti, fašisti, napadali romsku mahalu, ja sam išao zajedno sa Romima se bio. Za mene to jesu fašisti, možemo to izgledati. Ne samo što su napadali u sistu pod fašističkim pozdravom, napadali na ovskim mahalom. Kad su dobili batine, više se diskupirali. To je ne znam, što se toga tiče.
Ima da možemo da izvedemo jednu kratku genezu zašto se, da se vratimo u ovo što je naša tema, zašto se borci gradnje veterana priznaju ovo društvo. Milošević nije izgubio vlast zato što ga demokratija pobedila. Milošević je izgubio vlast zato što je izgubio ratove. Protiv njega su se opelili njegovi. Da je Milošević dobio ratove u koje je krenuo da je ostvario da je svoj san o Jugoslaviji, tako i u Srbiji, tako kako je on zamišljao, učesnici ratova bi danas bili poštovani. Bili bi okićeni i ordenjem, poštovanjem, uvažavanjem i ne bi bili marginalizovani ni na koji način. Ali, pošto je on pokupio sve te ratove, pre svega su se okrenuli protiv njega oni tajkuni koje on proizveo, proizveo ih je zato da bi ga podržavali u ratu. Dakle, onda kada je on izgubio rat, oni su videli da ne mogu da legalizuju svoj novi društveni status. I zato su ga i oni napustili da bi mogli da legalizuju svoj društveni status. Oni ga danas legalizuju u ovih desetak godina, oni nekako legalizuju svoj društveni status. I šta znači ta legalizacija društvenog statusa? Znači, sa jedne strane, skloniti one koji su učestvovali u ratu, dolazi se do njihove motive i u njihove nacionalizme, antinacionalizme, tako dalje. Dakle, skloniti one koje je država povela u rat, da ne bi bili videli, dakle, da ne bi bili neugodni svedoci ratnih htenja i ratnih dejstava, to je jedna stvar. Sa druge strane, o tome je takođe bilo reči ovde, sa druge strane, radi se o preuzimanju društvene svojine. Neko je rekao, i ranije smo često slušali to, da je društvena svojina svojina koja nema svoga titulara, konačno došlo je vreme da se ne dobije titulara. Šta se desilo? Desilo se to da je nečija svojina koju mi nazivamo društvenom svojinom preoteta i da mi tek sada ne znamo koja je titulara svojina. Da li znamo ko je vlasnik bilo kog dela bivše društvene svojine? Ne znamo. Prema tome, radilo se opet o jednoj ideološkoj obmani koja je vrhunila u jednom sasvim praktičnom zahtevu, to jest da se otme nečija svojina koja je uspešno odeta. Tačno je kolega je govorio o tome da se Jugoslavija klima još od 60. Klima se od 60. Klima se od radničke štrajka iz 52. godine još. Ali nađite mi zemlju u kojoj ne postoje te snage disolucije. U svakoj zemlji postoje snage disolucije. Naše pitanje, naravno, koje mi danas nećemo odgovoriti, možda će vam napraviti jednu dobru seriju razgovora o tome, kada o tome razgovaramo. Naše pitanje je, zašto Jugoslavija nije bila otporna kada se suočila sa tim snagama disolucije, neke druge zemlje su bile otporne? Desimir Tošić je rekao jednu stvar u razgovoru, na to vidim posebno i drugi koji mi je napisao, je to delo je kao anegdota, ja mislim da to ima iskreno. Kada on kaže, Jugoslavija je bila velika ideja, samo smo bili mali. Mi nismo bili dovoljno jaki, dovoljno umni i dovoljno pošteni da nosimo ideju Jugoslavije i da nosimo ideju samoupravljanja kao najčistije, tako nekako empirijskom smislu, najčistije vida participativne demokratije koje je ovo čovečanstvo poznalo. Dakle, tu ja vidim te razloge. Veterani su samo jedan mali nus proizvod ovih neuspjelih ratova i neuspjelih htenja da se načrtanije jedno i drugo nekako ostvare. Propala je stvar, prema tome, vi koji ste bili izvođači radova, morate takođe da propadnete zajedno sa tim što je propala naša stvar. Eto, prilike je tako i lepo pokazano. Hvala.